Dobio je znak, pa evo! Bosna! Grena Mundial! Bosna i Hercegovina! Po 12 letih! Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV i evo prvo želim da čestitam moje braći i bosancima na uspešnom ostao sam bez teksta, ljudi, taka me frka otila, znači plasirali su se na svetsko prvenstvo, ja ljudi ne pratim uopšte sport, ne gledam nikakve utakmice, sinoć sam morao to da gledam, baš sam srećan, brate mili, čestitam još jednom, komšije, nek ste mi žive i zdrave. Evo ovako, ovo je novi termin, uhvatilo mi neka frka neverovatno, kao da prvi put pravim live, kao da prvi put pričam pred kamerom, to pre 10 minuta. Znači, non stop sam išao u WC, kao da sam došao kod lekara. Šta sam htio da pričam? Htio sam malo da pričam o bezbednosti. Znači, ovo ljudi nije tutorial nikakav. Ja sam jedan od vas. Ja nisam profesionalac. Profesionalci, ako bi radili bi zbog para, prodavali bi nam neke aplikacije, uvaljivali neke kurseve. Tako da, ja želim da vam pomognem. Znači, ovo neće biti apsolutno neki poseban video. Jednostavno, pričat ćemo o nekim stvarima, pokazat ću vam nešto. Prvo da pozdravim sve normalne ljude ma gde ste nalazili, čisto mi recite ili me čujete ili me vidite, ne gubimo vreme. Evo pozdrav za Zdravka Petričevića, Kemala, vrata, hvala vrate na svemu. Sportski pozdrav za brata Savketa, za Vladimira, Maharadžu. Ajde četat ćemo posle komentare ljudi, htio sam samo, ne znam da li je glasna muzika ili nije glasna muzika, ja pošto sam poprilično glasan, nadam se da vam neće smetati, ali ova muzika mene poprilično opušta i mogu da se koncentrišem. Bez te muzike bilo bi mi teško, onda bi slušao samo svoj glas koji je meni jako iritantan. Znaju ljudi koji se snimaju, koji kad čuju svoj glas, to baš deluje iritantno, tako da eto. Konkretno, danas mi je provocirala neka glupost. Moja mala je dobila u školi konkretno neki papir da popunim podatke, ne znam, država, grad, ne znam ja, ko nije bitno uplaćuje sredstva neka vezano za knjige. I tamo je pisalo doslovce da se uz to popunjeno taj obrazac fotokopira prednja strana kartice, platne kartice. Sad, na starim platnim karticama bili su brojevi na početnoj strani, a ovaj CVC ili CVV kod je na zadnjoj strani uvek bio tamo gde je stajao potpis. Međutim, ja imam novu karticu i čuo sam kod još nekih banaka, ne znam za sve banke, ove najnovije kartice na prednjoj strani imaju samo logo banke, na zadnjoj strani imaju, naravno nije problem ni do škole ni do bilo čega, jednostavno ti koji prave, znači država, oni nisu ažurirali te njihove spiskove, te njihove papire, nije moj problem. I oni su traže prvu stranu, ja sam na nekoj Viber grupi roditeljskoj, ja inače mrzim te Viber grupe tipa poslovne bilo kakve, zato što tamo uglavnom ljudi samo bleje, šliktaju se šefovima ili ne znam kome, tako da nemam pojma, bilo ko normalan bilo šta da kaže, odmah niko ne sme ni da lajkuje ništa. Ja postavim pitanje večer pred zadnji dan gde je moja ćerka to trebala da dostavi i niko meni ne odgovara ništa. I okej, ja fotokopiram buđavu, crno,
pravogonik onako bio i to četko odnesu u školu. I ona mi, učenica, šalje poruku, tata, ali meni su rekli da to nije tako trebalo, šta si ti to fotokopirao, crno je vamo tamo, ja lepo popizdim. Kome bre da dostavim ja broj računa, broj kartice i CVV kod? Znači, ljudi, pa nemojte u ludilu da radite. Evo pogledajte, kod kartice. Znači, vi koji kupujete online, vi znate kako to funkcioniše, ali ja se ne obraćam vama, obraćam se ljudima koji su razmišljali, eto, na primjer, o Temu, o Ananasu, o tako tim online trgovinama. Bitan vam je ovaj broj kartice, znači ubacite broj kartice kad nešto kupujete, imate, odaberete ono datum isteka i kako plaćate. Znači, imate 3 ova broja na poleđini ili drugoj strani kartice, ovo vam je bukvalno, to je to, kad otkucate to, vi ste platili. To, ako vam neko uzme, ono, zeznuli ste se. E sad, šta sam htio da vam pričam još? Pričao sam u jednom videu vezano za gledanje videa, stranih videa sa titlovima za vas koji ne znate engleski jezik, ne morate engleski, ove drugi svetski jezik. Da se ne bi ponavljali, za to imate ovaj Brave browser, čisto eto da vam pomenem, znači ne možete na YouTube aplikaciji da puštate naše subtitlove ili ti prevode, podnapise, kako bi vam rekao, znači morate da koristite Brave browser na telefonu i onda odaberete, ne znam, srpski, hrvatski, koji već hoćete jezik i možete da gledate. Ima jedan zanimljiv jako video, evo sada ću da vam pustim, video od jednog sjajnog kanala, samo trenutak da ja to prebacim, pa ćemo da nastavimo. Znači, zove se Veritasium, jel tako? Znači, ovdje su ljudi pokazali u ovom videu kako su nastale te kredite. I'm here with MKBHD and we're gonna try to steal $10,000 from his Istorija toga, ako vas zanima možete da pogledate jako zanimljiv video. I ovdje su pokazali, na primjer, priče o sigurnosti, plaćanjem online, plaćanjima i pre online, kako su nastale kartice. I ovdje čovjek pokazuje kako je Markezu skinuo $10,000 sa zaključenim iPhone-om. Čak i on ne može da veruje. Znači, ovo jednostavno, ako vas zanima, idite na ovaj kanal Veritasium i pogledajte, znači čovjek nije mogao da veruje. Skinuli su mu pare sa njegovog zaključenog iPhone-a. Tako da 100% ništa nije sigurno, ali nemoj da paranoišite. Nemojte da brzate i nemojte da budete ovci. Šta sam htio da vam kažem? Vezano za phishing mailove. Evo sad ću čisto, ne mogu u glavi da držim, imam ovdje švrakopis neki, napisao sam otprilike šta bi vam pričao. Najčešće na mail dobijete da kliknete na neki link, da date svoju lozinku, da date podatke sa kartice, to nije u ludilu, nemojte da radite, pogotovo taj CVC kod i lozinku, niko vam nikada neće tražiti lozinku na takav način. Znači, postoje tu još par primjera, na primjer, šta možete da dobijete? Možete dobijete, na primjer, od banke, gdje vam piše ono tipa, poštovani korisniče, zbog sumnjive aktivnosti vaš račun, bla bla bla, privremeno je blokiran i onda traže od vas, naprave vam paniku da se vi uplašite, vodi vas na lažan link i onda u frci ljudi kliknu i tu vas urade. Znači, pošte, razne kurirske službe, vaš paket nije mogao biti isporučen, potrebno uplatiti određeni sitan neki novac, mala suma, to je fora, ljudi ne razmišljaju, kliknu. Uzmu kartice, ode sve, kupujem, prodajem, isto, non stop izlazi to. Ne dajte brojeve kartice, znači čim to postoji, čim to ljudi stalno svuda izlazi, znači gomila ljudi ono šišaju se kao ovci. Znači Netflix, YouTube i razni servisi, kaže vaša pretplata ističe danas, molim vas da ažurirate podatke o plaćanju. I onda ljudi frka, izgleda legitimno, kradu vam karticu na jedan. Ja sam pravio jedan poseban video, međutim ljude to ne zanima, znači poseban video kad pravimo tome, to gleda 500 ljudi, zato sam htio da pričam o tome u live-u. I naravno, ono je najgluplje moguće, dobili ste, ne znam, iPhone, čestitamo, osvojili ste. Znači, ko padne na to, taj stvarno nije normalan. Znači, to je pohlepa plus brzina, znači, dobio iPhone. Kako možeš dobiješ iPhone ili bilo šta drugo, nisi igrao nikakvu nagradnu igru, po čemu si dobio? Ili tipa, poslao ti šef mail i traži ti ne znam šta. Mislim, glupe priče skroz. Ako je neko imao tih nekih prevara, molim vas, napišite mi u komentaru, baš me zanima, ja sam već pričao o tome ranije, da se ne ponavljam, pokušali su me da me prevare, pošto sam ja kao neki bajni youtuber, meni stalno šalju
razne neke ponude za saradnju. Ja ne mogu sve odmah da ih odjebem, da ih otkačim, zato što možda među tim silnim prevarama bude neka prava. Čim ja vidim kao, nudi mi, ne znam, avione, kamione, mislim, za moj broj pratilaca avioni, kamioni, znači klasična prevara, odmah ja to odjebem. Međutim, ako nisam siguran, nemojte nikada kliknete na link, nego napišite, upišite sami web adresu, znači u posebnom tabu, pogotovo od banke ili tako nešto, znači nikada vam to neće tražiti. I, na primjer, ja kad nisam siguran za nešto, ja kopiram, uvedim screenshot i pošaljem, na primjer, eto, pitam Gemini ili ChatGPT, oni mi odmah kažu da je to prevara, scam i ja to obično blokiram odmah. Šta sam još da kažem vezano za to? Da, to je ta priča. Znači, nemoj da žurite nigde, pogotovo ljudi digitalno doba. 2026. godina je počela. Znači, više se ne gleda da li vi znate da čitate, pišete, da brojite, da računate. Ako ne vladate u digitalnom svetu, vi ste potpuno nepismeni. Džabe vam sve. Znači, bolje izgubiti 10 sekundi duže ili 10 minuta, nego biti ovca za šišanje. Tako da, eto, ljudi, šta sam još htio da vam kažem, neću puno da gubimo vreme vezano za to. To je nemoj da klikćete ništa, nemoj da budete ovca. Ja nisam htio da budem ovca po cijenu da od ove države ne dobijem ništa. Nećete nikad dobiti od mene, nikad u životu, nikakav CVC kod, niti ću ja da dam nekom tako ne izvolite. Ljudi ne razmišljaju, nema veze, kao daješ onom, kome daješ? Ljudi, ako se sami ne čuvate, niko vas neće sačuvati. Evo, ja otišao juče u fotokopirnicu, dajem čovjeku karticu, čovjek ukrenuo mrtav ladan i kaže mu šta da fotokopira, on ukrenuo i čita moje podatke, rekao čovječe šta radiš to, pogleda, mogu da verujem. Znači, ne radite nikom te kartice, znači postoje razne skrivene kamere, nemam pojma, dovoljno je samo da pokaže, postoji uređaji razni koji to skiniraju, kloniraju kartice, tako da ljudi ne budite budala nikako. Samo da vidim da sam još nešto da kažem vezano za to. Da, ništa. Htio sam samo da vam malo oškrinem da malo razmišljate, ne da se plašite da budete nepoverljivo, da paranoja kao neću ja, ne znam, stajeću u redu ko neki ludi penzos, plaćat ću račune ispred pošte, kupovat ću, ne znam, kod raznih prevaranata ovde. Ne bre ljudi, malo uključite mozak, istražujte sami, budite malo obažljivi, jednostavno kupujte, uživajte u životu, kupujte hranu, naručite svašta nešto. Evo ja od skoro zadnjih mjesec dana plaćam sve telefonom i ja sam imao neku paranoju za to i bukvalno miran se, ne razmišljam ništa, prinesem lepo telefon, platim i boli me ovo. Tako da eto, to je u suštini najsigurnije, ali kažem, ništa nije sigurno, morate uvek da se pazite s nekim stvarima. Sad ovako da vas pozdravim ljudi, pozdrav za brata Maharadžu, pozdrav iz Trstenika, živim u životinjsku farmu George Orwella, evo već ko zna koliko decenija, nažalost teško je očekivati da budeš vukovac kad sve kečeve imamo u dnevniku. Pa pazi, nema veze, treba znati plivati u govnima. Bolje da plivaš u govnima nego da se udaviš u govnima. Zamisli, gutaš govna i udaviš se u govnima. Tako da brate, treba si prilagoditi i živjeti. Ljudi si prilagoditi i žive u zatvoru. Neko dobije 30 godina zatvora pa živi, šta treba se obesi. Život je to, šta da se radi. Tako da ljudi, radujte se i sitnim stvarima i nemam pojma. Evo ja juče, nikakav mi dan nije bio ni na poslu ni ovako. Znači ja sam se toliko, ne znam, oduševio, ja uopšte ne pratim sport, ne zanima me u zadnje vreme, ja sam gledao, ne znam, fudbal sinoć, navio iz sveg srca i onda još kad se vidio da je Novak Đoković isto tamo, meni puno srce bilo, majke mi, to je jedna mala balkanska zemlja izborila plasman na svjetskom prvenstvu. Nažalost, ko je nam kriv što imamo čaci reprezentacije što smo indijanci. Pozdrav za brata Đorđa Kostića, pozdrav za Mirzu brata, pozdrav za Mitra Petrovića, kaže ponavljaju umjesto upisivanja fakulteta. Pa nije sve ni u fakultetima, Maharadža, brate moji, ne znači ti ništa. Znaš, ne bi da pričamo o politici, uopšte ne želim o tome, nego šta ti je kad neko upiše fakultet? To ti je samo svršeni srednjoškolac. Ili šta je srednjoškolac koji je završio srednju školu? On je svršeni osnovac, ili onaj koji ide u osnovnu školu, on je samo svršeni onaj što je završio vrtić, preškolsko.
Tako da ono, ko se nije dokazao u svom poslu. Ja znam mnogi ljude koji su ono jedan završili osnovnu školu, koji su polupismeni, koji su biznismeni, ozbiljni, napravili imperije, ljudi. Nije zajebancija to što priča Miroljub Petrović. Jeste on čači ono, takav kakav jeste, ali priča tu pravu priču. Znači ako ste majstor u nečemu, nebitno u čemu, u video igricama, znači pravit ćete pare. Ako ste majstor, ne znam, kao brat ambasador Lanmin Miami, znači on je spojio lepo i korisno. Čovjek, brate, radi ono što bi svaki pravi muškarac želeo da radi, mašta to od, ne znam, od 10. godine. On je čovjek napravio kombinaciju pravi pare, uživa u životu. Tako i ljudi, šta vam kažem, ono, Daniel Kadić, pozdrav, brate moj, Čandor, pozdrav, Jakvinta, pozdrav, brate moj, Putnik, čuje se dobro, hvala. RC Pro, pozdrav Mafio, a daleko sam ti ja od Mafije, bre, nego ono naš, da gledam gdje živim, kaže malo smanji muziku, aj smanjit ćemo, aj malo će smanjiti, a posle mi neko kaže pojačaj, brate, malo ćemo smanjiti, hoćemo, brate, pratim ja što ljudi pišu. Đorđe, brate, hvala ti od srca, što bi ja rekao, svaka ti dala, brate, ne vodu iz bokala, to ti ne treba, to imaš sam, tako da hvala, brate moj. Bokica, pozdrav, Bokice. Pozdrav, bacanje domena, riknuti live Tebra. Kako, brate, riknuo live? Ja vidim da u live-u ima 95 duša, tako da ima ton, mane, slike, nemam pojma. Ložiš me 100%, brate. Sigurno si navio za Italiju sinoć, pa zato me ložiš. Vitar Petrović kaže, uzeo danas sa KPA Xiaomi 14 Ultra. Brate, ti si najveći lik, bre, ti svaki nedelj uzimaš nešto. Ti si najviše demonizovan, znači sredit ćemo ti kad se vrati doktor Peranović, da budeš među prvima. Lopata, brate. Kaže, s oštećenim ekranom u gornjem delu i manjom flekom, ali ceo ekran radi. Za 90 eura, top, brate. Top. Što da ne, za 90 eura imaš kameru, top. Pametno. Pomarius, pozdrav, brat moj. Kaže, zaledio mi live. Veli ga, možda zato što... Hajde da prestanemo ovo šerovanje ekrana. Zato što ipak starije je malo laptop. Vjerojatno je prezauzeta memorija. Ne znam da li je sad okej. Kaže, smanji muziku. Okej. Kaže, Komariju, šta je sa slikom? Ne pojma, ja vidim. U mene sve to ide okej. Ja ne vidim nikakav problem sa slikom. Zaista mi nije jasno. Da, vidim, ne znam, stvarno. Bez veze. Šta radimo? Kaže, Kimi, smrzno se Sarpi. Možda zato što sam previše šarovo, hajde da probam da to isključujem. Imao sam najbolju nameru, ljudi, šta da vam kažem. Da, što se tiče ovih dosadnih reklama. Imam poseban video vezano za to, ali evo još jednom da pomenem, nadam se da je sve okej, da se sad vidimo. Kaže, Kesen Gotus, kaže, pozdrav za sve, posebno za Sarpija, bravo za temu, zanima me koliko je sigurno bez kontakta plaćanje putem telefona. To ti je najsigurnije sad trenutno šta postoji, znači ništa ti nije sigurnije od to, sigurnije mnogo nego kartice. Tako da, ali pogledaj onaj video, obavezno na Veritasium YouTube kanalu, jako je poučeno, znači tamo ti je bukvalno ceo istorijat kako je to nastalo od 45. godine, ta tehnologija koju su sovjetski naučnici napravili, pa kasnije su Amerikanci to unapredili, iskoristili i to se sad nalazi ta tehnologija u tim čipovima, kreditnim karticama i tako da čovjek konkretno ubacio je karticu u ono za skidanje noktiju, kako se već zove. Posle pola sata skinulo se sve i bukvalno na kartici imate jedan čip i oko čipa su antene koje nemaju bateriju, ali vi kad prinesete na primjer tom nekom uređaju, zavisi na kojoj tehnologiji radi, onda dobije struju i onda radi. Sada vam ja ne bi to prepričavao, ja pratim dosta tih kanala, ako vas to zanima, gledajte. A ako ne znate engleski jezik, kažem vam, koristite Brave browser, otvorite YouTube preko Breva, namestite vaš jezik koji razumete, čitate i gledate. Mene je počelo to da nervira kad, ne znam, ja ne pratim televiziju, ja pratim te neke stvari kao što za mobil, mene zanimaju litografija, izrada procesora, tako neke stvari, ja to pratim, mene to zanima. I onda, na primjer, izađe u nekom tech portalu kod nas, ne znam, neka vest, copy-paste sa nekom, nemam pojma, i kao onda mi neko priča, daj bre druže, evo mi sad pričaš to je sad u 26. godini da čitaš novine. Znači, gdje su informacije sad i odmah, znači vi imate direktne odmah
informacije, sad se desi nešto na Novom Zelandu, vi istog trenutka znate šta se desilo. Nemam pojma, puklo tamo nešto, bilo šta se desilo. Nekad je bilo, ja sećam, nije to bilo tako davno. Kupite novine, uveče, naprimjer, ja gledam po gradu i oko 10 uveče u Beogradu su izlazile novine sutra dan i onda čitaš novine ili ne znam, ustaneš ujutru, čitaš novine uz kaficu ili nemam pojma, gledaš negde da vidiš šta se dešavalo juče. Ne možete ljudi danas da živite tako, danas tako žive, bre, samo oni, nemam pojma, 80 plus godina, mislim, čak ne znam ni da li oni tako žive, u ovom digitalnom dobu, znači, informacije su instant, znači. Herkules, pozdrav kralju Bangladeša, pozdrav Herkules, legendo, pozdrav brat moj, hvala ti i tebi, brate, puno hvala, Igore, živ bio ti meni, na ove donaciji. Da, što se tiče telefona, konkretno, neću ništa da slažem, jurim A57, postoji mogućnost da mi moj drugar i kolega nakon završene recenzije da taj telefon na recenziju, neću da pritiskam nikog, neću da molim nikog, kada se pojavi, vjerojatno će biti cena nenormalna, tako da neću da žurim, ovi plaćenici da dobili su džaba, oni će to da ispucaju, kad to ispucaju čim padne cena, Sarpi kupuje, radit ćemo A37, A57, mada realno, u ovom nenormalnom vremenu, koga više zanimaju telefoni? Primetio sam ovako u razgovoru s ljudima da ljude sve manje zanimaju telefoni, prvo mene. Da nemam ovaj YouTube kanal, ja ne bi više kupovao ni meni telefone, znači našao sam telefon koji mi radi posao i baš me briga. Kaže, igra se Sarpi, igre zavedi se. Brate, nemam pojma šta ti kaže, da li me jebe internet ili me jebe kompjuter. Ne znam šta bi ti rekao, nije namerno. Moguće, obrisao sam sve živo, da. Što se tiče tih reklama, evo, najlakše što može svako od vas da uradi. Da uradite ovo. Znači, nađite u podešavanjima vašeg telefona, to na Jaboci ne radi, koliko ja znam, samo radi na Androidu. Nađite podešavanje DNS, znači DNS, imate ovde, evo, pogledajte, znači, stopirajte, kasnije pogledajte, znači ima dosta tih private DNS-ova i tu, to prvo što uradite, blokirat ćete brdo tih reklama kad surfujete, nećete da gledate temue, razne voltove, glova i razna sranja, nego ćete moći lepo da čitate, surfujete, a ne sad da vam pričam o nekim drugim stvarima, ali evo možete kucati dns.adguard.com, imate i ovo ispod. Znači ne možete ove dve adrese, nego i jednu od te dve. I nekad to zna da zeza i onda jednostavno samo prebacite na automatsko i kad to posle nekog vremena vratite na to, ima još tih adresa da ne gubimo vreme, imao sam video vezano za to, koga zanima neka traži u mojim videima. Tako da, eto, znači tu ubijate sve te reklame na početku, ja to kad vidim da ljudi gledaju te reklame, ja prosto ne mogu da verujem. Ja reklame ne gledam uopšte, nikak. Ni na YouTube-u, ni na televiziji, ali televiziju ni nemam. Kaže, kralj Artur, kaže smanji muziku, jer je užasno glasno. Hajde smanjit ćemo još. Hvala vama, mislim, moram da zapamtim na koliko je sad, je na 18. Na 18 od 100. Vada će sad biti okej. Ne mogu ja sam da vidim da li smeta ili ne smeta, zato što ja ne slušam sa drugog zvučnika sebe, nego ja pričam, čujem tu muziku i ne mogu da čujem da li je ta muzika jasna ili glasna. Zoran Kukić kaže, ton ide, ali se slika smrzne. Pa nemam pojma šta da radimo. Ako vas bude zanimala ova tema, možemo napravimo poseban video vezano za to, ali pravo da vam kažem, ja ne umem da pravim onaj B-roll video, znači to je ono kao što mnogi kanali gde se čovjek ne prikazuje, nego ide neka naracija, idu vam neki ono kao u pozadini neki videi, to treba jako znanje montaže, mora da se plaća određeni neki servisi gde bi ja mogu da skidam neke već gotove videe, nemam ja vremena za te stvari, ja ne živim od ovog, tako da niti bi ja sad tu nešto palamudio da pravim te neki videe zbog neke zarade, zbog nekog pregleda, baš me briga, ja ovako mi je lakše da vam u live-u pomognem, ako mogu da vam pomognem i to je ta priča. Nema tu palamuđenja puno, znači ono što saznam, ja odmah vama kažem, ono što ne znam ja pitam druge, znači nije sramota ljudi ne znati, sramota je i glupo je ne pitati druge, tako da budite članovi foruma raznih grupa, pitajte ljude, ja mnoge stvari ne znam, zato imam Telegram grupu i pozivam se vas, ako želite da se družimo, dođite na moju Telegram grupu, imate, nađite tamo gde su moji postovi, stavio sam QR kod, skenirate, uđete u Telegram grupu
I eto, mi se tamo zezamo, pričamo o svemu i sad ćemo i mene nije sramot, nemam pojma, sad tražim da kupim sebi nešto za 50. rođendan za nekih mjesec dana, kudim 50 godina, hoću sebe da častim i onda pitam ljude, ne znam šta da kupim ovo ili ono, što bi se ja razumio u sve, naravno, ja se ne razumijem u sve, ja to kažem, običan čovjek kao i svi vi. I mene nije sramota da pitam, da učim, da čitam. Vevko, brat, kaže, pozdrav, brate. Starpi, nekad zabodeš na kameri, verovatno ti je svašta, možda čak i mnogi... Ba jeste, znaš o čemu se radi? Ja imam, evo sad ti kažem, imam 20 tabova upaljeno. I treba bi da ih pogasim, ali eto, ne razmišljam o tome. Evo, jedan tab je, ne znam, 300 MB, evo, drugi je 230, treći je 340, pa onda 367 i to kad se sve sračuna, imam ja 32 giga, ali opet, pojede to sve. I sam ovaj streaming jede i RAM i procesor, tako da, kaže Davor, brat, pozdrav Davore, 9.25 sve radi i ne popravlja ništa. Jedinam više ništa. Znači ovo 9.25. Dobro, nema veze, bitno da ste me čuli, šta imam gledati? Ono što sam vam pričao, znate i sami, opisao sam ono što sam pričao, tako da može i neko slabovidi slep da prati kontent ovog što sam ja pričao. Ja bukvalno kad pričam i opisujem prva, druga strana i o čemu pričam. Kaže Mitar Petrović, može plaćanje preko Garmin satova isto kao preko telefona. Može, brate, evo, na primjer, šta je meni bilo zanimljivo? Fantastično. Juče sam gledao jedan video, ne znam, sa nekog kanala, tip je, ne znam šta, Španac ili nemam pojma, živi u Pekingu, živi sa ženama i kineskinja. I on snima tamo, pokazuje te njihove bodove, ne znam, kamere na svakom čošku, nevjerojatno. I ulaze negdje u neki tržni centar i sad njegova supruga kupuje, ne znam, flašicu vode ili iz nekog soka. Znaš kako plaća? Licem. Znači, ne vadi ni telefon ni ništa. Znači, ima bukvalno kao face unlock i, vrate, staneš očitati lice i skineti pare s računa. Nevjerojatno, jezivo, ali to je budućnost. Znači, to je gdje mi živimo u kamenom dobu Kina, brate, iako to brat za mobil ni podaštava, ali nemam pojma, njegova priča. Znači, oni žive, ne znam, 10. dimenziju, oni su za nas, ne znam, multiverzum neki neshvatljivo. Znači, to što sam ja vidio, ja sam čuo za te neke stvari, ja ne mogu da verujem. Tamo prosjak, ovdje kod nas ovi žicaroši što pijandure, narkomani, nemam pojma, traže ti cigaru ili nemam pojma, u Kini, brate, ti doniraš tom nekom klošaru sa QR kodom. Čemu mi pričamo? Znači, plaćanje lice, znači ne moraš da imaš ništa, samo ovako staneš, ti snimi lice i, brate, ti si platio. Tako da, eto, ja se toga ne plašim, ja volim tu tehnologiju, ja volim da živim taj život i to je to. Ko ne voli, brate, Pešter, Šar planina, daleko mu, lepa kuća, od brata Mireta, pa neka ide po podcastima i nek uživa. Mr. Pik kaže veliki pozdrav za Sarpija, veliki pozdrav, brate moj, za tebe. Miki kaže, ja igram DJ Mask Heroe of the Night. Nemam pojma šta je, nek si živi zdravo, brate moj. Ne igram igricu odavno. Mirza, pozdrav Mirza, hvala Sarpija na čestitkama, pozdrav za tebe i Raju Laju. Brate, ja sam Bosanac, znači ja sam Bosanac, deda mi je, baba mi je, otac mi je Bosanac bio, brate, pa kako? Ne mogu ja sad da, ne znam, navijam za koga, za Italiju, bože sad čuvaj. Pa ja sam odrastao na pitama, na purini, na urmašicama. Nisam na picama, ja sam picu krenuo da jedem, ne znam. Prvi put sam čuo za picu, ne znam, 90 neki. Do tad pica se jela, ne znam, zvala se možda drugačije. Bilo debele, mama ti napravi, testo, ovako, domaćinski, kakve bre pice. Znači ja odrastao na pitama, pravi Bosanac. Vevko, kaže, koji telefon sad koristiš? Brate, koristim S26 i rješio sam da ga nosim dugo vremena. Sve aplikacije sam nakrcao na njega. Ljudi moji, i smejem se kada neko kaže Exynos loše baterije, nemam pojma. Danas ceo božji dan sam na mobilnom internetu. Pogledajte ovo, screen time, 5 sati 18 minuta, sve živo upaljeno i na 31%. Evo, ne znam da li možete da vidite. Tek sam malo pre upalio Wi-Fi, magarče upali Wi-Fi da vidiš da li radi, ceo dan na mobilnom internetu. Široko imam mobilnog interneta koliko hoću. Kaže, Ratko, brat, kaže, hejter opet kasni 65 lajkova.
neki živi zdrav, neću da mu dajem uopšte pažnje. Kaže, to je tačno, ja sam menjao na svake 2 godine telefon i bio sam uzbuđen. Sad uopšte čak i razmišljam da menjam, jedino ako se nađe, ne daj Bože, nešto razbije ili pokvari da se popravka ne isplati. To je stvarno, ljudi, bacanje para. Mislim, nije sad ja tu palamudim i ne znam šta. Ja nemam opet ovaj kanal, ja ne bi, šta bi mene zanimao A57 ili bilo koji, neki pokoj. Zašto? Jedan telefon koji meni radi posao, posle toliko telefona, znači evo, za zadnjih godinu dana 30 i nešto telefona prošle kroz moje ruke. Neki su mi se svidjeli, neki su bili preko one stvari, uglavnom testirao, probao. Ljudi moji, znači ovaj telefon mi tako radi posao. Dao sam mnogo para za njega. Sad, šta je za nekog mnogo para, to je opet diskutabilno. Za nekog je mnogo 200 evra, za nekog 150 evra, za nekog nije mnogo ni 2000 evra. Tako da, ja mislim da sam dosta para dao za njega, ali brate mili, on meni radi posao, ja više njega ne menjam. Znači, nisam imao dugo takav osjećaj, iako mi je do skoro bio noglas, ja mislim da je još noglas ima. Jednostavno ne mogu da verujem. On meni radi posao i sinoć pričam sa nekim ljudima na Telegram grupi, lepo mi ljudi kaže, nemoj Starpi da menjaš. Što da menjaš, što da pucaš? Što ja sada njega prodajem, da puknem na njemu i onda sam sebi govorim, alo magarče što si prodao. Mogo si ovo, mogo si ono. Ne brate, kupovat ću neke druge stvari, imam jedan dobar telefon koji meni super radi posao i taman imat ću s čime da poredim. I vidljivost na polju, i brzinu u radu, i sam Android skin, tako da je dobra priča, ne menjati. Znači, Samsung S26 do danjeg nosi Starpi i ne menja ništa. Dosadili, brate. Šta da nude? Ništa. Čime da se oduševim? Kaže Vevko, DNS ad guard je dobra priča, ali problem je što neke aplikacije blokira. Pazi, nije savršen. Preko mobilnog interneta, kao što ja jedan aplikacija još neke, ok, sve ja to razumem, ali, pazi, kada ti treba ta neka aplikacija isključiš DNS, koristiš, kad ti ne treba uključiš DNS, što bi sad ti zbog nekih aplikacija gledao smaračke reklame. Danas mi je neko pisao, nemam pojma, za menjanje CSC kodova. Ja sam tamo napravio tutorial kako da koristite nešto što je zabranjeno u Evropi. I onda meni čovjek napiše u fazonu, pa treba bi da kažeš da nema ažuriranja. Vidi, kome su bitna snimanja poziva? Njega baš briga za ažuriranja. Vratiš, brate, CSC kod na koji si imao, ažuriraš telefon, ponovo promeniš CSC kod i boli te briga. Znači, neko ko želi nešto da nauči i šta ga zanima, on će malo potruditi se. Ja nisam ovdje ničiji call centar, da ja sad, ne znam, ažuriram neki video koji sam izbacio, sad pravim neki novi video, zašto? Da sad objašnjavam nekom sad neke stvari. Ja sam sad pokazao uopšteno priču o nekim stvarima i sad ne mogu ja da sad svakom od vas da objašnjavam neke stvari. Ja sad ne razumem mnoge stvari, koga zanima, lepo sam rekao. Malo očkinem ljudima za golicama maštu i onda ljudi sami neka istražuju. Pite, brate, Gemini, pite ChatGPT, malo kuckaj po Google-u, šta te zanima, sve ćeš saznati, nije nikakav problem. Tako da, ništa nije savršeno. Ali, brate mili, opet je to bolje nego gledati reklame. Ja kad gledam koliko ljudi pucaju para na te neke servise Netflix, da ne kažem sad sve. I onda kažem ljudima, ste vi normalni, bre? Ste vi normalni? Gledajte to džabe. Kako da gledam džabe? Ne sam ja da vam pričam o tome. Ima ljudi koji koriste to i na telefonima, i na tabletima, i na laptopovima. Sve možete da gledate džabe, ljudi. Vama samo treba internet, brzi internet, bole vas uvo. Što bi vi sad plaćali, ne znam koliko para za te neke stvari, ako imate viška para, brate, ili nećete da se trudite, brate, onda plaće svaki servis streaming, binge-uj, ne znam, radi što hoćeš, brate. A onda ti žao, na primjer, da nekom seljaku na pijaci, ne znam, platiš jaje, majku mu naš skupa su mu jaja, a nije ti žao da nekim multinacionalnim kompanijama tipa, nemam pojma, sada ne pričam YouTube, Netflix, ove one, i da im dajete ne znam koje pare. I to ne znam koliko mesečno puta godina, decenija, vi ste ogromne pare dali tim nekim firmama koje se bogate, koje vas gledaju bre kao ovce najobičnije za šišenje. Sve što može džabe, ljudi, koristite maksimalno. Mirza brat kaže, slavim što se Bosna kvalifikovala na svetskom prvenstvu u fudbalu, hvala Mirza, i treba da slaviš, brat moj. Ja sam sinoć pred spavanje u sebi pevao Sevdalinke, verovao ti ili ne, a znam i koliko hoćeš. Odrastao sam na tome, mater je moj to slušao, brate.
Nema foliranja. Moj matur nije slušao Rolling Stones, nije slušao Sex Pistols, slušao, brate, Meka Puzića i da ti ne pričam dalje. Kaže Herkules, brat, dobro. Chris Jones, pozdrav, brate moji. Pozdrav, Balkan Game, pozdrav. Novi Exynusi su dosta dobri. Pa ja i dalje čitam kako su Exynusi sranje. To je ono ko, kad neko kaže, kad kaže moj drugar, kaže Čomi je sranje. Ili ne znam, iPhone je sranje, ovo je sranje. Ljudi, evo pričate tako. Znači prvo probaš nešto, koristiš, pa onda možda kažeš. Tako su pričali za MTK Dimensity čipove, kako su to sranje čipovi, zato što su navikli na one stare MTK. I onda kad se pojavio Dimensity koji izbacio sjajne čipove, više to niko ne pominje. Više niko to ne pominje. Kakve imate sad ubice čipove, na primjer, u mobilnoj industriji. Nego ima ono, kao, znaš, to je ljudima u toj nekoj glavi, ono, jabučar kaže Android je sranje, ovi što ne znaju, nikad nisu koristili jabuku, oni se plaše od toga, ko ne znam, ono. Ja to kažem mnogim mojim prijateljima, probajte jabuku, koristite jabuku. Zato što vidim, ljudi koji se slabo razumiju bilo koje stvari, njima je jabuka idealna, na jabuci je sve namešteno i sve radi, ništa ne morate da podešavate. Šta će tebi onda neki Android, koristi jabuku, brate mili. Android nije za svakog. Nažalost, mnogi ljudi koriste Android zato što nemaju para, koriste te jadne, jeftine telefone, ali nema veze i na njima neko može da gleda sve to i da koristi sve to što ja pričam. Ali neko ko ne koristi ništa, njemu je svejedno da li koristio jabuku, da li koristio Samsung, Xiaomi, bilo šta, njemu je potpuno sve isto. I da li koristi telefon od 100 evra ili od 1100 evra, nikakve veze nema. Kaže brat, Resta, odlična tema, sve više je prevara putem mobilnih mreža. Nama se sve češće stižu poruke o velikim dobicima na društvenim mrežama, milioni dolara u pitanju. Da, ono, postoje te stare, ono, kako su ih zvali, ono, ove nigerijske prevare, nemam pojma. Jer ne mogu da verujem da ljudi i dalje padaju na te gluposti. I dalje ne mogu da verujem da ljudi padaju na te gluposti. Evo na samom ovom sajtu gde ja ono kupujem i prodajem gluposti, stalno mi izlazi ono, pazite, ne dajte nikom. Ne mogu da verujem da to ljudi rade. Ja sam to snimao, ne znam, pre 2 godine jedan video. Čak oni su radovi nisu teli. Ja sam ih kao zamolio da stave na njihov portal, da stave negde, eto, čisto da pomognu ljudima, da ne budu šišerikovci. Njih ne zanima, njima je bitno samo da pljačkaju, samo pare da otmu, da uzmu pare. Znači ljudima koji žive od YouTube-a. Znači meni je to nevjerojatno, kao zanimanje je YouTuber influencer. Svaka čast, nema ništa protiv toga. Ali ljudi, radite nešto pametno, radite nešto u životu, bavite se YouTube-om onako amaterski. Ja sam i protiv profesionalnog sporta, ja volim amaterski sport, to je meni bio top. Ovo, da se neko proda za 100 miliona, nemam pojma čega. Čega vam vredi 100 miliona? Pa više vredi neki hirurg, ne daj Bože, koji će sutra vam spasi život, nego neki tamo indijanac koji šutira loptu. Ne znam šta radi. Tako da ono, nemam pojma. Pokvarilo se sve, sve je nenormalno. Znači danas klinci žele da budu youtuberi, da budu influenceri, tiktokeri. A morate nešto naučiti, ne može svako od vas klinaca da bude baka prasi. On je jako inteligentan lik. A jedan u milion je takav. Ovo drugo. Snimaju, imitiraju, kradu sadržaj. Šta je to? 0 bodova, indijanci totalni. Vebko, brat, kaže, objasni za taj procenat baterije One UI 8.5, jel se pali preko... Ne, brate, ja ne koristim Good Look uopšte, znači imaš opciju u samoj opciji baterije, brate, da namestiš ono, da imaš procenat baterije, a nemaš ono ikonu baterije. Što lepo imaš procenat Good Look, sam koristio, mere to smara, brate, ja nisam neki klinac da tu sad izlazim i neke gluposti, ono, mere to ne zanima, meni bitno mi radi Always On display. Ovaj najobičniji, šta će meni zvezdice, neke mašnice, Hello Kitty, gluposti, Barbie, nemam pojma, meni to ne treba, ja sam ozbiljan čovjek, meni bitno da to sve radi, ne koristim Good Look, probao sam na S24, mislim da je ta aplikacija uz dosta tih dodataka meni mnogo trošila bateriju, tako da ono, ja sam to odjebao. Šta će mi još jedan potrošač baterije? Kaže, Starpi, ja sam i dalje na S23, Snapdragon 8, generacija 2, razbija dalje. Nema razloga da ne razbija, pazi, taj će da razbija narednih 5 godina 100%, svaki krš procesor iz mid-range segmenta. To ljudi, slušam godinama. Aj sad, ne bi da pominjem nikog konkretno, ali to su one priče, ma kakvi flagship telefoni, mid-range je najbolji, tako malo, ma skoro su isti. I onda probaju flagship i nikad više se ne vrate na mid-range. To su glupe priče.
flagship je flagship i nije za svakog, mid-range je mid-range. Ja ne kažem da neće da radi. 99% ljudi mid-range mu radi, ne treba mu flagship. Ali kad probate flagship, bilo kog brenda, ne vraćate se na mid-range telefon. Znači vi čim uzmete to u ruku, vi vidite da to nije to, odmah vam fali nešto. Tako da, uzmeš flagship i ako si pametan, brate mili, daš malo više para, izuješ se i miran si, brate, 4, 5, 6, ma koliko hoćeš godina. Balkan Game kaže da li će na S23 Ultra izaći Android 16. Nemam pojma, stvarno. Ako su obećali toliko podršku, pojma nemam. Vidi malo na internetu. Pitaj Google, brate. Kucaš tamo, naćeš u 10 sekundi. Kaže, Sarpi, brate, koji je tvoj konačni rezime? Samsung ispade kao najpouzdanije po pitanju softvera. Ja pazim, nisam veliki stručnjak da se ja sad razumem kompletan softver u sve. Meni Samsung najbolje leži. Znači sve to što, opet kažem, Samsung nije idealan. Jednostavno nije za svakog. Za ljudi koji se lože na te velike brojke, znaš kad meni kažu ovdje ima 9000 mAh, 10.000, onda čitam tako razne gluposti, brzina punjenja 120 W. Ne želim stalno da pričam o tome, ljudi, kome je šta bitno u životu, kažem. Ako si izabrao neki telefon sad, ima neki telefon od 30.000 mAh, neka cigla od 900 grama. To je neko super, brate. Pa ja to ne bi nosio nikad džabe da me daju. Jednostavno, evo pogledaj koliko je sati, 15 do 10, ja sam na 31%. Baš me briga što ima 25 W punjenje. Baš me briga što ima bateriju kako ima. Ako se ja napravio preko 5 sati screen time, ja zadovoljan. Ja ću još malo ljudi da legne na spavam, sutra imam na poslu. On će se napuni u roku od, ne znam, sat vremena, sat i 10 minuta pun. Da ja žurim. I da žurim negde. Ne daj Bože da mi pozli nešto, ja ću da ga nateknem na punjač, on će od 30 do 60% da se napuni za 15 minuta. Boli mi uvo, izdržat će mi celu noć. Naprimer, ne daj Bože. Tako da uopšte ne obraćam pažnju. Tako da je meni Samsung trenutno najbolje nešto što ja imam. Ja bih volio, na primjer, onaj Xiaomi 17 Pro i Pro Max da postoje na globalu, možda bi to bila dobra priča. Ne znam, opet ne bi bilo kao Samsung. Mnogi drugi telefoni imaju neke opcije koje Samsung nema, ali meni te opcije ne trebaju. Tako da sami vidite šta vama odgovara, šta vam treba i onda to sebi kupite i tražite. Edo, brat, kaže A57 preskup, ne donosi ništa novo. Preskup jeste svaki telefon, ne samo A57, svaki telefon koji izađe nov model je preskup i nije normalno koliko je skup. Evo ljudi, pre mesec dana ja kupio Samsung S26 na oglasima u Srbiji košta 950 €. Ja juče vidio na 700 i nešto, a ja dao 850 €. Znači ja sad treba da ga prodam i na primjer da puknem 200 €. Što bi to radio? Da puknem 200 €. Pa ja toliko ne mogu zaradim 2 meseca na YouTube-u, da se cimam onoliko. Što bi ja pukao? Šta, leba da ne idem, nemam pojma, da ne plaćam račune. Nosim telefon. I upravo su ljudi koji su mi rekli nemoj da prodaješ. A mene je bilo uhvatila frka, kao razmišljam u sebi, jao, vrate, šta će mi tako skup telefon? I onda kažem sebi, ono što je skupo i treba da radi, i mora da radi, i mora sve dobro da radi. Nisam mu našao manu, savršen nije, ja mu nisam našao manu. Meni odgovara, savršen, za mene. Evo ga porn, brat, kakve su kamere na S26 u poređenju sa kamerama flagshipova i ultra telefona, pa, brat moj, čisto da znaš, S26 i flagship, kako mogu da budu kamere na S26 nego kamere flagshipa. Znači ja ih nisam poredio sa drugim flagshipovima, nisam radio direktna poređenja, da su najbolje nisu, ali brate, to što ti misliš da S26 nije flagship, živiš u zabludi, šta ti kažem, brate moj. Evo kaže, kažu da S26 ne donosi skoro ništa novo. Brate, ne donosi ništa novo, ali brate, meni radi posao. I sigurno je bolji od S25, ali da je bolji za toliko para koliko go više košta, nije, brate. Ja to nikad nisam ni rekao, ja i u recenziji S26 sam to isto rekao. Kaže Vik, kaže komšo, kako je što ima novo? Evo, brate, super sam. Hvala Bogu, super sam. Mi kad uđemo neke godine, brate moji, kad te ništa ne boli u tokom dana, kad te niko nije iznervirao, tebi je top. Tako da odlično sam, hvala Bogu da potraje. Kako meni, tako i vama. Kaže S25 ili iPhone 16, po ceni oko 100 € je jeftiniji S25. S25, brate mili, uštedeš 100 € za 100 € možeš da platiš kamenjarku jednu dobru, onako da je saftaš, mogu da ti vidi. Šalim se malo, brate, moje mišljenje je S25 uvek. S25
nebitno koji iPhone. Tako da, S25. Zato što sve ove stvari koje sam ti pričao vezano za te reklame i razne još stvari dok ne zaključuju Android totalno, znači možeš na Androidu sve možeš besplatno, a na iPhoneu moraš sve da platiš. Tako da eto, i tih 100 evra izašlo bi te džabu i morao bi sve da plaćaš, sve. ENS kaže, zašto se toliko iPhone promoviše? Otkud ja, brate, znam zašto se promoviše. Zašto se promoviše Coca-Cola, brate? Kao da je neki vrh vrhova Samsung skup kao je iPhone, da li je to možda zato što Samsung pravi jeftinije telefone? Evo, na primjer, jedan sjajan video koji sam gledao pre neki dan o TSMC kompaniji, koja je najjača za proizvodnju čipova trenutno. Zašto je najjača? Zašto je najbolje? I zašto iPhone pravi čipove u TSMC kompaniji? Znate zašto? Kada je Apple napravio prvi iPhone, njemu je čip pravio Samsung. I šta se desilo? Čim je Apple izbacio Samsunga, znači šta je Samsung radio? Iskopirao Apple, iskopirao čip, iskopirao sve živo i izbacio Samsung. Znači, pokojni Steve Jobs je popizdeo. I šta je uradio? Sklopio je biznis plan sa TSMC kompanijom i dan danas oni rade tamo i tamo će da rade. I zašto je TSMC najbolji? Oni su bukvalno kao Švajcarska. Ne rade za nikog. I oni su napisali vjerojatno neki ugovor da nikada neće napraviti svoj čip i nikada neće napraviti svoj brand, svoj telefon. I kod njih može svako da plati, da kreira čip, oni će da mu naprave i to je ta priča. I zato je TSMC bog, najbolji. Ovi svi drugi kopiraju, to je ono što SZ Mobile kaže Kinezi kopiraju. Ja nisam znao za to dok nisam vidio juče u nekom videu. I to je istinita priča, znači to nije rekla kazala priča. Teorija zavere, nemam pojma. Ne, Samsung je ukrao čak i po izgledu. Znači, bukvalno je kopirao prvi jabuka telefon. Tako da, istražujte, čitajte, gledajte. Zašto se promoviše? Zašto se promoviše Coca-Cola? Ja kažem, klincu jabučaru, sprdam ga za tu jabuku, on čovjek pije Coca-Colu, pije Gorana, pije te razne energetske pića. Ja mu kažem kako možeš da piješ ta sranja, on kaže kako pa to pije svako. Pije svako na tvom nivou, na tvom intelektu, na tvojoj hercaži. Ja to ne volim, meni je bolja voda, bolje mi je pivo ako ćeš iskreno, nego da pijem ta sranja. Evo, pre neki dan moja ćerka, ona meni kaže, tata, ti piješ čokoladno mleko? Ja rekao, jok, što? Pa ne volim, ne voliš čokoladno mleko. To je taj nivo. Zašto se promoviše ovo? Zašto se promoviše nemoral? Zašto se promoviše reality? Zašto se promoviše pornografija, kockanje? To ti je ta priča, zašto se promoviše? Brendovi razni. Klinci se lože na brendove, pa i mnogi odrasli. Znači, mnogo mu je bitno da li piše Nike, Reebok, Adidas, nemam pojma. Volite ovo, kupi bilo šta ti godi nogama, tvom telu i to je ta priča. Evo, David kaže, Golić, pozdrav. Kaže, plaćam 10 evra Netflix da mi radi na Smart TV-u. Gledaju moji roditelji, kući ja, verenica, ma nemam ja ništa protiv toga uopšte. 10 evra daš za Netflix i daš još 30-40 evra za, na primjer, kablovsku televiziju i daš još, koliko vas ima, bar po 15-20 evra za mobilnog neki paket. I ako si uzeo telefon na pretplatu, tu si dao od 20 do 100 evra, zavisi. I kad se računaš to, vi mesečno dajete, ne znam koliko vas ima, dajete 500.000 evra. Tako da je, razmislite sami o tome, znači da je samo 10 evra Netflix, ništa. Pa ja plaćam, ne znam, manje od 10 evra YouTube Premium. Ne gledam reklame. TV nemam, ne gledam reklame. I onda dođem na posao, kad smo na nekoj pauzi, ima neki vrljavi televizor, i onda ja buljim i ne mogu da verujem koliko reklama ima u svemu. Ja samo kažem, jo bože, svaki dinar vredi YouTube Premium ili neka modovana YouTube aplikacija. Znači da ja ne moram da gledam razna sranja, voltove, temue, nemam pojma šta vam kažem. Tako da, a inače i ja volim da gledam filmove, volim da gledam sve živo i ja to gledam kad god imam vremena, za dž. Ajmo svi like da podržimo, brate. Ne bilo vam teško, lupite like, podržite brata ako hoćete, ako nećete, šta vam kažem, nema veze.
ne zameram, nije obavezno. Kaže, jabuka mi izaziva frustracije, jer za jednu operaciju moram da odradim 3 puta više stvari nego na Androidu. Znaš, oni jabučari, oni bi rekli drndoid. Nek su živi i zdravi. Oni za bolje ne znaju, opet kažem, nemam ništa protiv ljudi koji se razumiju, mnogi jabučari su inteligentni ljudi i sposobni, prave pare, imaju ekosistem, sve funkcioniše kako treba, brate mili, to je prava priča. Ja kad pljujem, posporedno, ja se ne ponavljam stalno, ali moram da se ponavljam zato što non stop dolaze novi pretplatnici. Neko će sad doći slučajno nove live i misliš će da pljujem svakog, neko će doći sa jabukom i reći vidi ga ovaj pljujem je magarac, šta da ga gledam daj ga teram u 3 lepe. Ja pljujem i pišam po teletabisima, ljudima koji pojma nemaju, ništa ne znaju i onda kupe jabuku da bi, ne znam šta, mangupirali se po kafićima, teretanama, kladionicima. Ako si ti mangup družen zbog toga, jebo to. Znaš kao, nabilo se nosiš helanke, a srce u miša, vrati. Znači ovako. 90-ti kada je Sarpi živo i većina nas, matoraca, znači, taka da se pojavio, znači, neko bi ga skinuo, ne bi prošlo 100 metara Beogradom, neko bi ga skinuo, gaćama bi bio. A sad su svi neki, ne znam, bati naši, ne znam, ide u helankama, neko da mu zuzne šamar ili čvrgu, ne znam šta bi rekao, nećemo o tome. Kažeš, ti imaš da ne veruješ kad mogu da veruju i konju iz Informera, što ne bi i u druge stvari. Pa to je ta priča, ljudi veruju u gluposti. Evo naprimjer šta je zanimljivo zadnjih godina, šta se promoviše. To je plašenje vremenom. Jedni vam pričaju promena vremena, klima, dolazi ne znam ovo, dolazi menja se klima. Šta, zaista se promenila klima, više nema zima kao što su bile. I možda je to normalno, možda je to neki ciklus. I onda malo stigne mi neka poruka, opasnost, pazi opasnost, padaće kiš. Onda se razne retardirane budale, ne znam kako se zovu, pojavljuju po tim televizijama, raznim novinama, portalima i plaše ljude. Ovo će biti najgora zima, groblja će biti puna, ma ne znam, ljudi će smrzavati, ne znam, cena goriva će biti drva, ne znam, uglja. Čovječe Bože, ja nikada manje ogreva nisam potrošio ove zime, meni bre, ja ovu zimu nisam ni osjetio, ne znam, bilo malo ladno, ne znam kada, beše u decembru mesecu, pošto ovo 0 bodova, kao je ovo zima? Uopšte nije zima, ovo je bolesno vreme, da se čovjek prehladi od virusa, bakterija, nekada je to bilo, dođe zima, pobije ta svatka sranja, ovo sad, brate mili, muve je cele godine. Dobro, nema kod mene komaraca, ali samo još oni fali. Tako da ne znam, sve se poremetilo i onda ljudi žive u toj nekoj paranoji i onda stigne ti poruka i znaš kao sutra će pada kiša, pa šta, je li ovo proleće? Proleće nekad možda bude lepo, sunčano, temperature preko 20 stepeni, ljudi da sede po kafićima, da bleje, nemam pojma, šetuju prirodom, može ovako da bude odvratno, da pada kiša, da duva vetar. I onda kažu, jebote, nenormalno. Normalno je, ljudi. 1. april je danas. Nisam klinac, da vam govorim sad april ili kao što će danas vratno neki da koriste, ja ugasim kanal, odustajem od svega. Mene to ne zanima. Tako da ljudi, usi u svoj... Nemoj da verujete svakim budalama, znači izađeš napolje, vrate, pogledaš kako je vreme, kako se obuci. Ja kad poverujem na ta neka stanja, obučem se ko magarac, uznajem se. Ili se obučem laganije, smrznem se ko minđa, vrate. Nemoj gledate reklame, nemoj gledate mass medije, gledajte, brate, filmove, gledajte sport i uživajte u životu. Marko Krčedinac kaže, sve se slažem, legendo, nemoj sve da se slažeš, brate moj, slobodno reci i nešto što nije u redu, daj konstruktivnu kritiku, predloži mi nešto, ne samo ti, bilo ko od vas. Ali hvala ti na lepim rečima u svakom slučaju. Kaže, moj koleginici je došla poruka kao iz banke, čekaj samo da ti pinujem, kao iz banke tražili potvrdu, potvrdili i skinuli 650 € prevara, pa to je to, eto. Nažalost, tvoja koleginica da gleda Sarpi TV i to se ne bi desilo nikad. Nažalost, i mene će neko da prevari nekad, ali ja ću da suzim to na najmanju moguću meru. Meni može neko da izotima, može da me, ne znam, otme negde, može da mi, ne znam, stavi nož pod grlo, ne pričamo o tim nekim stvarima. Jednostavno, ja sam snimao video da je mene čovjek izotimo u sred bela dana. Mog drugara Deki, oni pričaju u jednom live-u, prevario magarac za ne znam koje pare. Znači, svaki dan se dešavaju te neke prevare, ali stvar je izbora malo. Ljudi koji ne razmišljaju
nekad smo halapljivi, nekad misliš nešto, wow, super, usralo me nešto, a uopšte ne shvatiš da tu leži prevara. Meni se, evo, SZ Mobilu se desilo prevara, ne znam, ja mislim da je pričao u mom nekom live-u ili imao poseban video. Njemu su hakovali YouTube kanal. Jedva ga je vratio, ljudi. Znači, mene bombarduju svakodnevno, meni stalno stižu razni neki mailovi, čuda poruke. I nekad, znaš, ono, kao neko ti nudi nešto, ti ma jeste, što bi meni neko nudio nešto sa 16.000 subscribera? I onda, brate, malo pogledaš, nema kliktanja po nikakvim linkovima, nema popunjavanja ničega. Dešava se da oni meni ponude kao neki ugovor, da ja popunim tamo nešto. Nema ničega popunjavanja. Prvo, ide ovako komunikacija, znači prvo ja ispitam šta oni traže, šta traže od mene, šta nude, nemam pojma, ne, ono, odmah ti nude svašta. Prevara. Mere za malo da urade, razumiješ, pretprošle godine, kad sam napravio te video, imam u mojim videima, gdje su nakupujem, prodajem te idem urade, ali to je tako glupa prevara, znači ono, javi ti se neko i kaže, hoću da kupim od tebe to nešto i ne cinka se ništa i samo kaže, ja bi da ti uplatim na račun i ti ono, primiš se ko mlad majmun, ono, jo, super, sad će rekao da mi uplati na račun. I ti ne razmišljaš uopšte, on ti kaže daj mi samo broj kartice i ti mu daš broj kartice, samo mi daj ona 3 broja, sad ću ti uplatim odmah. I ti mu to daš i ti si prso odmah, odmah si silovan. Tako da, a to na primjer, ja ne znam da li neko čitao uopšte, da li neko uopšte zna o tome, ja sam pravio video, jako mali broj pregleda ima, a svaki dan neko padne na tim glupostima, svaki dan. Jebi ga, ti ljudi gledaju Vučićevića, verovatno. Kaže, da li će da izađe Android 16? Aha, to smo već odgovorili. Kaže, zanima me da li znaš koja aplikacija najviše troši bateriju? Pazi, ja to ne znam. Znam ove koje ja koristim i godinama pratim to. Najviše ti TikTok troši, Instagram, Messenger. Tako da ono, brate mili, šta ti kažem. Mnoge druge aplikacije, mislim, svaka ti aplikacija troši. Ali sve te koje traže non stop to ažuriranje, znači podataka stalno da vidi da li ima nova poruka, da li ima neko novo lajkovanje, neka gluposti, razumijem, znači ja od kako sam izbrisao TikTok, meni svaka baterija na svakom telefonu super. Znači Instagram mi najviše troši bateriju, Telegram mi kod nekih modela zagrevao dosta telefon, kod ovog, hvala Bogu da kucam u drvo, ništa se ne dešava, nema zagrevanja. Ja koristim Viber, koristim Telegram, koristim Instagram, šta još koristim? Koristim sve ove moguće bankovne aplikacije, koristim dosta tih aplikacija koje traže lokaciju i meni je lokacija stalno uključena. Stalno mi je Bluetooth uključen zato što koristim bežične slušalice i ne mogu ja da razmišljam stalno o tome, sad pali, gasi, ne zanima me. Znači, telefon robuje meni, ne ja njemu i baš me briga. Znači, telefon koji ima, ako sam platio toliko, ima sve da radi na maks ili jednostavno nema te štednje, neću onda da štedim, neću kupujem skupe telefone. Sad kad bi ja gasio ko mnogi ljudi, te neke stvari, vjerojatno bi još dobio veće screen time, a u suštini šta me briga, da li 30% ili 50-60%. Kad ću ja sada spavam i punit ću telefon u svakom slučaju. Tako da, TikTok, Instagram, smrt za baterije. I Messenger, Facebook i tako ta sranja. Kaže, meni lično je bitna pouzdanost i dobra optimizacija softvera, sve ostalo je plus. Brate, za to Samsung i Jabuka nema greške. Imaš to sve. A zato nemaš neke mnoge druge stvari kojima su neke bitne. Dupli prostor nemaš na Jabuci, nemaš dualne aplikacije. Na Xiaomi imaš, na ovim nemaš. Sad, kome to treba? Odlično, kome ne treba, brate, isto neka razmišlja o tome. Znaš, šta ti koristiš od telefona i koliko koristiš neki telefon? Jer da ti se kupiš, na primjer, lupom flagship, ne koristiš kamere, ne koristiš mogućnosti, ne koristiš search, ne koristiš AI, ne koristiš, ne znam, obradu videa, ne montiraš nešto, ne snimaš se za, ne znam, YouTube, za Instagram. Šta će ti flagship, brate? Hoćeš gledaš samo YouTube, gledaj YouTube, bre, na onom telefonu 200 €, 300 €. Što bi dao 800, 1000, 1500 €? Sem ako nisi polupanac da se kurčiš zbog jabuke. Moram malo da stalno diram jabučare. Kaže, zanima me koje aplikacije najviše troše bateriju, malo pre sam rekao, i da li je dobro koristiti automatsku optimizaciju za zakazivanje restarta telefona, koliko pomaže. Ako mi veruješ, ja to nikad ne koristim. Uopšte to ne koristim. Sjećam se kad sam krenuo ranije da koristim telefon,
telefoni su bili prepuni tih sranja, svi su skidali ta, ne, ono, klikneš nešto, on ti kao čisti nešto. To su takve gluposti, to su takve prevare. To ljudi možete da uraditi bez bilo kakvih aplikacija. Vi, na primjer, ja znam da je lakše skinuti aplikaciju, klikneš nešto i to ti nešto radi. Ljudi možete gledati YouTube i preko Google Chroma, preko brauzera. Vi možete da koristite Instagram preko brauzera, vi možete koristiti mnoge stvari preko brauzera, kupujem, prodajem, nemam pojma. Ne treba vam aplikacija uopšte. Što više aplikacija imate, više potrošača. Znači ljudi, ja sam do skoro koristio i kupujem, prodajem preko brauzera. Uopšte nisam teo da koristim aplikaciju. I onda sam kao probao tu aplikaciju, međutim, sam vidio, na primjer, vi skinete Brave browser i možete koristiti sve. Sve možete koristiti. I na Google Chrome, na Samsungovom browseru, na Xiaomiom browseru, znači, mnogima ljudima je lakše da ode na Play Store, skine nešto i onda gleda reklame, gleda gluposti. Ja kad gledam kako ljudi igraju igrici non stop iskaču reklame, pa ja ne bi tu igricu igrao pola dana, ne bi igrao sat vremena, da odigram nešto i onda gledam reklame non stop. Koristiš Android i gledaš reklame na igricama, koristi jabuku i Bog da ti vidi. Naprimer, kaže, baterija na mom Samsung S21 Ultra i dalje dobra, battery health, pa pazi. Sve je to individualno, da li nekom dobro ili loše. Zavisi kakav si ti korisnik telefona, meni, na primjer, sigurno taj telefon, taj tvoj da mi daš, meni bi trajao do podneva, verovatno, i ugasio bi se u 12:30. Nemoj pogrešno me razumeš, jednostavno, ja kad sam imao onaj Edge Samsung prošle godine, to je telefon sa najgorom baterijom koji je bio kod mene, znači ja ne znam da li sam imao gori telefon, a onda čitam, nekima pravi po 6-7 sati screen time-a, sve je ljudi mogući. Opet kažem, zavisi od korišćenja telefona, kako koristi telefon, nismo mi svi isti korisnici. Možemo da imamo identične telefone, ti da imaš S26, ja da imam S26. Ti da praviš 10 sati screen time-a, ja 6. Zašto? Kako? Pa eto. Jučević Ante kaže, glasnije Sarpi. Ema ložiš, brate. Ja ovako urlam za sve pare, brate. A ložiš me 100%. Brate. Kaže Goran Bištrović, gde si imenjače, živio ti meni. Veliki pozdrav za brata Sarpija sa Autobana A4 Deutschland. Ovo je drugi live u toku sedmice, super stvar ako tako ostane. A nema razloga da ne ostane, smo mi živi i zdravi, ja stavio sam mu dok ide, brate. Ja volim da se ne lažemo, volim YouTube, loži me ovo, nemam pojma šta vam kažem, ja ne gledam svoje live, nekada uzmem i odgledam i prosto ne mogu da verujem šta sam pričao, kako sam to pričao, ja prosto ne mogu da verujem, nekad se divim nekim stvarima šta sam rekao. Mene danas pitao moj kolega koji radi sa mnom preko 25 godina, kaže, je rekao pravim live večeras, kaže, jesi napravio, ne znam o čemu, nemaš neku temu, nemam ni jednu temu. Znaš kad sam ja dobio temu? Ja sam temu dobio kad sam se vraćao kuće s posla, kad su me iznervirali i dobio sam temu, ne znam, već je bilo 4 sata popodne i onda sam krenuo da razmišljam majku mu, daj da skinem neku sličicu, da nešto pokažem, da pričam o tim nekim stvarima. Ja inače nemam nikakvu temu. Meni, hvala Bogu, mozak radi onako super, ja mogu bukvalno da držim banku, još ako se cirne negde u nekom društvu, ja znam da ubijem sve žive. Mnogi ljudi ne mogu da sere sa mnom, ne mogu dođu do reči od mene. Evo, pogledajte, kojom brzinom ja pričam i šta pričam, koliko meni mozak brzo radi. Ja nisam na nikakvim opijatima, nikakvi kokosovi, ništa. Znači, evo, pijem običnu vodu. Nekad pijem kiselu vodu. Tako da nemam nikakav problem s tim. A volim, eto, da se družim. Asocijalan sam do bola. Nešto mojom krivicom, nešto godinama. Ljudi, neki moji drugari, neki su pod zemljom, neki su prsti totalno, neki su alkosti. Neki su brate, zauzeti nekim drugim problemima. Mnogi su asocijalni, ne žele to da priznaju. Sarpi sinoć ima 4 piva, nema s kim da popije. Bre, gledam Bosnu, ja bi da popijem pivo, bre, gledam nemam pojma, nemam s kim. Dođe lepo vreme, opet Sarpi nema s kim, ne zato što neće niko sa Sarpijem, nego neće niko s nikim, totalno ludilo. A da se ja družim s nekim klincima ne mogu, brate. Nemam šta da pričam s njima. Tako da, to je to, kaže, koji S25 se isplati uzeti? Svaki se, brate, isplati uzeti, sad zavisi da li voliš male kompaktne, voliš one srednje, voliš ultra, one velike telefone. Zašto ja stalno pričam o ovim osnovnim modelima? Zato što su oni najmanji i oni meni najviše odgovaraju. Ja znam da je Ultra S25 Ultra bolje od mog telefona, se nalažemo, i za manje pare može se naći. Ali meni je Ultra veliki telefon i zato ja ne koristim Ultra. Tako da svaki se isplati. Top telefoni. Kaže, Apple je razvio vrhunske ARM procesore, konkurišu Intel-u i AMD-u. Pa ja mislim da je ARM
tim nekim stvarima koje mene zanimaju, pogotovo što se tiče tih njihovih laptopova, vrhova, znači imaju najjači mogući procesor. Evo, gledao sam na primjer ovaj Neo MacBook što je izašao, on ima ono kako beše A18 iz iPhone 16. Ali on je, kad se poredi sa onim M čipom, 0 bodova. Odlični čipovi za te neke stvari koje mene zanimaju. Opet, na primjer, nije za gemere, to nije za igranje igrice. Znači, za gemere zna se šta je. Windows, desktop računari i to ta priča. Mac je za neke druge stvari. Što za pensera i što za neki ozbiljni rad, za neki biznis. Edo, brat kaže, Honor 600 Lite, baterija 6500, ima metalni frame, tralala, staklo pozadi i Mediatek, pa sve to druže u redu i onda na kraju još 320 evra. Za 320 evra ovdje u Srbiji, verovatno i u Hrvatskoj, možda kupiš S25 FE koji kida tog Honora u svakoj stavci u svemu. Tako da, opet kažem, ko se loži na te neke stvari, daće 320 evra za Honor 600 Lite. Ja ne kažem da je to loš telefon, taj telefon ne vredi više od 200 evra za mene. Ja ga nisam nikad vidio, ja bih volio da ga recenziram. Ima na oglasima za 250 evra, ja ne mogu da dam 250 evra za taj telefon. Stvarno ne mogu. Zato što ima procesor toliko bedan, toliko jadan, da jednostavno opet kažem, meni taj telefon ne bi radio posao. Ja prelazim sa flagshipa da sad pređem na taj telefon i šta ja sad uradim u recenziji da ga pljujem po njemu. Pa neću ja da kupujem telefone da pljujem po njima. Jednostavno, šta ti kažem, ja bih odmah rekao, za tu cenu taj telefon ne vredi. To što ti neki pričaju da taj telefon vredi, a oni nose jabuke, ultra i nemam pojma, znači malo je to bez veze, zašto? Dobili koverte po glavi da to pričaju. Sarpi brat vam priča iz najbolje namere, znači evo, prošlogodišnji A56 ili neki Xiaomi, nemam pojma, kome je pala cena, možda kupiš da pokida tog Honora 600 Lite. Evo, brat, kaže, skoro ništa od tih servisa ne plaćam, koristite dok su torrent servisi u sivoj zoni kod nas. Pa ne mora samo torrent, postoje mnogi drugi načini, ali, pazi, ja ne sam o tome da pričam. Prvi štrajk koji sam dobio na kanalu je bio za malo ugašen kanal gde sam pričao o onoj aplikaciji, tako da ne sam da pričam o tome. Gde si je Dačo, brate moji? Kaže, evo, like, podržavamo, brate. Ja, brate, tebe podržavam i moramo se vidimo uskoro. Da malo sedimo da pričamo. Kaže, lepo streamaju i sve moguće uređaje, evo, ajde ne pričamo o tome, Pinovo ću pa čitajte ljudi, evo, Igor S je napisao šta možete da skinete i šta možete da gledate, naravno za Dž, ima toga još. Ali ne samo o tome ljudi da pričam. Evo, i Vister Prik isto to kaže dole, čitajte dole, komentare obavezno. Evo, kaže Igor, brat, ne koristim ga kao na TV-u kao APK, kao i na računaru sa AMD grafikom, ok, radi, bar za sada. Bogu hvala, brate, još te radi. Mada ako zatvore Android, Sarpi odlazi u jabučere tajno i gasim kanal i jau, 3 lepe. Nadam se da se to neće desiti, nadam se da će uvek postojati neka rupa u svemu tome ili se nadam da će jednostavno Kinezi da izađu sa njihovim nekim operativnim sistemom, brate, da bude alternativa gašenju Androida, ne gašenju Androida, nego zaključavanju Androida, jer ne želim da koristim Android kao iOS. Zato i koristim Androida na iOS. I stvarno bi volio da se nešto promeni, još sve nije gotovo, nemoj da budemo svi pesimisti što se toga tiče. Kaže, možda je Win 10 problem, ne znam. Probaj ponovo logovanje, dobro, ne kaže meni. Evo ga. Dobro. Kaže, Dragan, pozdrav Dragane. Sarpi legenda, pozdrav, to je dokaz koliko smo tehnički nepismen narod. Pa nisu samo mi tehnički nepismen, opet ja pričam stalno, to priča i Miroljub Petrović. 80% ljudi su teški polupanci. Ne samo kod nas, svuda na svetu, jednostavno to jeste tako. Evo danas sam ja objašnjavao jednom čoveku što se tiče levorukih ljudi. Levorukih ljudi je 10% na planeti. Nema veze sa tim, ali tako i imaš 5% nadarenih ljudi, 2%
naučnika, ne znam kakvih genijalaca, a oni 20% su svi drugi, i radnici, i seljaci, i oni normalni ljudi koji, pazi, za mene je normalan čovjek svako onaj ko možda živi od svog rada, da nije sirotinja, da priušti sebi neki normalan, pristojan život. A ovo drugo, koji se prodaje za sendvič za 2-3 hiljade i nemam pojma, to nije normalan čovjek, to je čovjek, brate, glista, brate. To je u tih 80%, možda i više čak. Možda je kod nas i 90%. Kaže, brate, ignorišem sve, samo kad meni nešto treba, tada traži. Tako i treba, brate moj. Ja sam to ranije radio. Kad instaliram nešto, kad mi treba nešto odradim nešto i odmah uninstall. Šta će mi neka aplikacija koju ne koristim? To mi se često dešava. Instaliram neke aplikacije da nešto probam, zaboravim. Ih obrišem i drndaju mi telefon, sreća na Samsung, posle nekog vremena ih baci kao neko spavanje i onda mi kaže šta da radim s njima, dobro si me posjetio, obrišem sva ta sranja. Jer često, ja na primjer instaliram ove benchmark aplikacije kad kupim telefon, probavam telefon, testiram telefon i onda zaboravim. Antutu, on ubi bateriju, znači on isto radi stalno nešto, izbacuje neke razne gluposti, ja to često zaboravim i onda mi ubija bateriju i onda ja mislim sranje baterija. Zaboravim na tako neke aplikacije, sve ono što ne koristite ljudi brišite odmah. Kaže Balkan Game, ja kad igram igricu neku na S21 Ultra najviše se troši baterija. Whatsapp, kad pričam sa nekim, toliko se greje telefon igru, ne greje se. Pa jest, evo vidiš i sam, ja isto na nekim modelima meni se zagrevo telefon, ne bože, a na nekim ne, zavisi. To je vjerojatno i do same optimizacije aplikacije, nije nekad do telefona, nekad je do samog Android skina koji je optimizovan za određenu aplikaciju. Evo, kaže, brat, koji Samsung S25 preporučuješ, malo pre sam pričao o tome. Kaže, Miodrag Ristić, pozdrav, brate moji. Ja gledam u kameru, zato što vam čitam poruke, da ne bude sad pričam onako dole, kad kažem pozdrav, treba bi da pogledam u kameru i da kažem pozdrav, ali onda gubim vreme. Kaže, dobro. Dragan, kaže, noći teški uslovi za pivo. Brate, noći teški uslovi za sve, ali ne dajte se ljudi, da ste živi i zdravi, najbitnije da ste živi i zdravi, brate, da imate sreći. Žabe vam sve ako nemate sreći, ima ljudi koji su živi i zdravi i dobili nemam pojma, 20-30 godina robije i smrde na robiji. Jebo i takav život, što bi rekao moj drugar, treba se, kad se kucaš s nekim kažeš uzdravlje. Nemamo živjeli, a nama je ovdje bar da ja živim, živjeli. Kaže, nemoj živjeti se može na aparatima. Tako da uzdravlje, samo zdravlje, brate. Kaže Balkan Game, jednu aplikaciju imam na telefonu, background, apps and process list, task, killer ubijen, pa da, ubiješ, brate, to sve. Znači, i obrišeš ono što ti ne treba. Kaže, imaš u svakom Androidu da se ubije procesor posle nekog vremena, a nema potrebe za dodatnim aplikacijama. Zavisi ko šta koristi, neko koristi samo defaultne aplikacije i ljudi, to je nevjerovatno, znači, aj sad da ne lajem, možda neko gleda od tih te neke videe, ali postojali su ljudi i postoji sad koji kupe telefon, ne ubace ni Google nalog i koriste telefon i koriste smartphone, znači, ne znam šta bi vam rekao, znači, bez Gmaila, kako ti koristiš bilo šta? Mislim, ludilo mozga, znači, onda možda koristiš telefon dugmetaru, sa tipkama i, nego eto, mislim, nije sramotno pitati nikog, pitaš nekog kolegu, pitaš brata, sestru, oca, majku, nema pojma, pitaš komšinicu, komšiju, pitaš učiteljicu. Evo, kaže Mitar, ako Android zaključa, onda uzimam Huawei, pa i Huawei ti Android, brate moji. Jedino ako Huawei ne bude sa njihovim onim operativnim sistemom, što bi ja volao što u Kini već furaju, a na globalu ga nema. Evo, Chris Jones kaže, ja sam levoruk, isto ko je moja čera. Je moja čera levoruka, a kažu da su levoruci ljudi posebni i jesu posebni. Nije što je moja čerka, ali jednostavno znam mnogi levoruki ljude koji su zaista posebni. Nadareni, jako sposobni. Ja ne bih mogao levom rukom ništa. Ja jednom priliku kad sam povredio desnu ruku, da izvinete, nisam mogao brišem bulju sa levom rukom. A nekad su ljude maltretirali levoruke, ranije, ove starije od mene generacije, terali su ih možda zamisliti tu maltretiranje, dođeš u školu i onda te neki debil
komunjara neka maltretira štapom da pišeš desnom rukom. I onda su ljudi, znaš ti tu muku da vas sad neko natera nas desnoruke da pišemo levom rukom. I onda su mnogi pisali levom i desnom. Ja znam neki ljudi koji mogu i levom i desnom rukom da pišu i da rade. To je meni fascinantno tek. Slaviša Stojanović, potpuno si u pravu za 600 Lite. Ti Lite su uglavnom loši, Xiaomi 15T može da ih pokida. Pa naravno da može da ih pokida. Svi ti malo zbiljni telefoni kidaju sve te, ali opet kažem ti, nemaju te neke stvari, ali oni šta da ti nešto daju, mora da ti daju nešto. Jer da ti ne daju baš ništa, niko to ne bi ni kupio. Tako da ono, ima tu dosta. Plate influencere, plate tek novinare, plate plaćene, što ja kažem, plaćenike. I jebi ga, oni moraju, to im posao, brate, ja nemam ništa protiv, ono. Ja vam ništa ne prodajem, ja vama ne prodajem ništa, ja vam pričam moju priču, kome se svidi, ko razume. To je to, ja nisam ni u pravu, niti je sva pamet ovog sveta kod mene. Nego eto, ja kažem iskustva moje neko viđenje kroz moje neke naočare i to je to. Ja ne želim nikog da zajebem, ja samo želim da pomognem ako mogu, ne želim da odmognem. Jesi čuo da je umro moj sugrađanin čuveni Biba Struja? Čuo sam danas, pričao mi je jedan kolega, ne znam, pričao sam sa moj dobar prijatelj i moj kolega je jedan od najvećih mađioničara na svetu. To jest ne na svetu, Balkanu, višestruki prvak Balkana ranijih godina na tim takmičenjima. I danas je on dao svoj sud o tome, on je meni rekao da je Biba Struja bio prevarant. Ja Bibu Struju nisam vidio, gledao sam ga kao klinac, bio je po televiziji, vodali ga, to je bilo zanimljivo pečenje kobaja, raznih stvari, ali meni je danas, baš smo pričali o tome, pričao mi je taj moj dobar prijatelj da mnoge te stvari su prevara, jednostavno ne klasična prevara, nego kao mađioničar što radi tu manipulaciju i to je to. Tako da ne znam šta bi ti rekao. Milan Darčetović, brate, hvala ti na članstvu, da si mi živ i zdrav, što se kaže, svaka ti dala, pošto sve drugo imaš, hvala Bogu. A vjerojatno imaš i to. Svaki je brat, kaže pozdrav, vjerojatno me otkači idu do spavajućeg, da imam koliko je stati, 22, 21. Kaže, čestitam Bosni na zasluženu pobedu i prolaz na svetsko prvenstvo, bravo. Ljudi, a i napišite mi gde se održava svetsko prvenstvo, da ne ispadne budala, ja pojma nemam. Ja stvarno ne znam, evo, gde se održava svetsko prvenstvo. Ne pratim, ja nisam gledao ni jednu utakmicu, ni kvalifikacije, ni ništa. Znači ja duže vreme zbog politike, zbog raznih stanja ne pratim sport uopšte. Ja nisam ni znao da Bosna igra. Moj dobar drugar mi je rekao da Kosovo je juče igralo sa Turskom i Bosna igra s Italijom i onda se ja naterao sebe, ja nemam ni TV. Ja čak koristim na laptopu nalogu od mog drugara, brate. Znači ja nemam ništa, ja to ne gledam. I onda sam ja našao, gledao i oduševljen bio. Ne s utakmicom, meni utakmica ovo Kršku i svaka, nego s tom željom, s tom borbenošću što ovi naši indijanci ovde nemaju. Ovi naši samo gledaju kako da saftaju žene jedan drugom, kako da jure kamenjarke, to možda rade i bosanski fudbaleri, ali brate, juče su pobedili, brate, srcem, željom. Ja kad sam vidio da Edin Dzeko, ja stvarno čuo sam za njega, nemam pojma ni gde on igrao. Čovjek igra sa 41 godinom, da on tako trči, da tako igra, brate, skidam mu kapu i svaka mu čast. Ja bih volao da imamo i mi tako neki igrači kao što je Edin Dzeko. Ovo drugo, naši bre sve čaci, polupanci, polupismeni. Kanada i Amerika, ne znam što si mislio. Aha, Kanada i Amerika, svetsko prvenstvo. Brate, jebote, ja sam gledao kada je bila Amerika, to je bilo 90 i neki. Bio sam kod neke kamenjarke na gajbi, nije bila kamenjarka, sad serem ja. Bio sam tineđer, brate, i ona je bila tineđerka i ja sam, ne znam, gledao Brazil igrao, nemam pojma s kim, mesto da radim neke konkretne stvari, ja gledao utakmicu. Jebalo me svetsko prvenstvo. Tako da, eto, sad, pošto više nisam u tom fazonu, vjerojatno ću da spavam u to doba kad bude igralo, zbog razlike u vremenu, ali, brate, Bosnu ću da gledam, obećam, pa makar i u reprizi. Back around apps and the process, dobro, to sam čitao malo pre. Kaže, svetsko se igra u Bangladešu. Zamisli svetsko prvenstvo u Bangladešu, pa ja to ne mogu da zamislim, znači, da ti odu tamo ovi milionski igrači, zamisli ti ode tamo, ne znam, Ronaldo, onaj i poguši se tamo, dobije, ne znam,
kako htio kažem THC, ne THC, nego tuberkulozu i ne daj Bože dobije neku bolest pluća, ono. Ne verujem da će ikada se igra u Bangladešu, ono. Mislim, Bangladeš, meni žao tih ljudi što žive u tom Bangladešu, ono, gledam ja te putopisne emisije, ono, kao ne znam, ja ne bi mogu zamisliti sebe da odem u Bangladeš, u onu Daku, njihov glavni grad i tamo da spavam, da jedem bilo šta ili da se šetam ulicom. Ja bi umro od one buke, od onog ludila, od onog smrada, nemam pojma. Tako da, ako su živi i zdravi, njima je u Srbiji, ne znam, ono, raj, znači, ako znaju šta je raj, njima je, ono, dženet, jel tako? Pošto su oni muslimani, njima je Srbija dženet, brate. Čak i Kaluđerica, brate, gde ja živim. Gde se ja sprdam, ono, pa kažem, Bangladeš. Đorđe kaže, Honor Magic 8 Pro smirio mene skroz. Brate, ko bi rekao da će tebe da smiri Magic 8 Pro, ja sam mislio da je tebe smirila neka dobra kamenjarka, brate. Ali baš mi je drago kad čujem tako nešto, da je neki telefon smirio nekog. Ljudi, to je prava stvar. Znači, ako je smirio otero demone, onda možeš da juriš ženske, da radiš neke kreativne stvari, a ne da visiš na kupujem, prodajem i da gledaš recenzije ko ludak i da menjaš telefon i da pucaš pare. Bolje, brate, da ideš društvo, ne po kafićima, da se zezaš, nego, brate, da menjaš telefon i da tu pucaš, Tako da, drago mi je to kad pročitam. Dragan Đorđević kaže, Kanada, Amerika i Meksiko, znači 3 zemlje, zanimljivo. Ja sam gledao u Americi, ako se ja sećam, bila Amerika, majke mi, Herkules, bila Amerika kad igrao pokojni Maradona. Kad izašao debeo bio nikakav, ja mislim da je bila Amerika, sećam se toga. Da se bruko, vrati, ili onako debeo nikakav, drogiran. Herkules kaže, prevarant nije sigurno, možda za neke trikove, ali imamo veću otpornost i manjak. Ma dobro, to ne znam, stvarno. Kažem ti, to šta je meni profesionalac pričao za to. Da li je prevarant ili nije, kaže za Bibu struju, čitao sam o čega je umro, ja kad sam pročitao naslov, ja sam prvo, nasmio se mi ću ubila ga struja, šalim se, mislim, pa i on je čovjek u godinama, on bio matorac i kad sam ja bio klinac. Chris Jones, brate, ti 3 live-a trebaju pa da umrem, brate, da ne znam, da me neko prijavi iz socijalnoj službi da mi oduzmu dete, šalim se, brate. Ja da mogu, ja bi pravio live svaki dan. Ali opet kažem, ja ne živim od ovog, ja moram da ustanem ujutru, ja moram da idem na posao, ja moram da spremam klopu, ja moram 1000 stvari da radim. Ja sam samostalni roditelj, živim sa ćerom, moram čistim gajbu, moram sve da radim, perem sudove 17 puta dnevno, nemam pojma šta bi ti rekao. Nije meni baš toliko lako, neko misli da se ja samo sprdam, da se zjebam, ali znaju ljudi koji žive sami, da moraju sve sami. Nisam ja Marquez da imam tim ljudi koji rade oko mene, da imam kućne pomoćnice, ja sam čovjek, običan čovjek, smrtnik, kao i velika većina vas koji ste sad ovde u live-u. Kaže, pozdrav svima, kakva je situacija u svetu, možda neće ni biti tog prvenstva u fudbalu. Brate, nemoj gledaš tako pesimistično. Ja se ne radujem ni jednom ratu, nikakvom stanju, ja bih volao, brate, da se oni svi izmire, da žive život, ali jednostavno nije realno. Mi kao ljudska vrsta jednostavno nismo normalni, uništavamo prirodu, uništavamo sami sebe i ja mislim da će jednog trenutka da priroda otrese nas kao neki ker bube ili kad se onako trese pa vodu otresa, tako će ova priroda da otrese nas. Ja mi zaista kao civilizacija ne zaslužujemo ovu planetu da živimo na njoj. Mislim, mi je mesto da uživamo. Danas sam gledao, na primjer, neki intervju Novaka Đokovića od onog hrvatskog, kako se zove, nije ni bitno. Priča čovjek najnormalnije. Znači, ovdje su ga prokažili tu da ja živim. Čovjek je morao da ode u Grčku da živi. Čovjek je najbolji sportista svih vremena. Iako ja nijedan njegov meč nisam gledao, mene to ne zanima. Niti gledam profesionalni tenis, niti me zanima bilo kakav tenis. Ne pratim to uopšte me to ne zanima. Čovjek normalan, normalac najobičniji. Za većinu ljudi ovdje je on, da ne kažem šta, znači svaki normalan čovjek ovdje na ovim područjima nije normalan. I onda ljudi odade zato moraju da odu negde, da se muče, da rade, ne samo zbog sirotinje. Mnogi ljudi imaju para, neće da žive u ovakvim sistemima gdje mi živimo. Odu negde gdje je bezbrižnije, gdje ne moraju da prate politiku, gdje ne moraju da znaju koji mi je poslanik, predsjednik, koji mi je premijer, zabole ih, prave pare i gledaju da žive u svom životu. Menjaju nameštaj, menjaju garderobu, menjaju telefone, idu, putuju, menjaju automobile, brate mili, pa dok žive. Ovdje kod nas smrdi ja, brate.
Tako da ono, pusti situaciju u svetu, ja krenem to da pratim, onda izgubim cijelo dan, manipulišu mediji, AI danas radi i onda se ložiš, ono kao gledaj vamo, padaju rakete, vamo, nemam pojma, ovi navijaju za ove, ovi navijaju za one. Djeca stradaju, ljudi obični, nevini stradaju i mi se ložimo, ovaj navija za ove, ovaj drugi navija za one. Ljudi, bre, gledajte sebe, vas lično, probajte da popravite nešto kod vas, družite s vašom porodicom, provodite više računa sa vašim dragim osobama. Nemojte da pratite ta sranja. Jesu sranja, šta mi tu možemo da uradimo? Ništa, brate, samo da navijamo. A to je najružnije, navijati i gledati to neko zlo. Kaže, ćeš da testiraš stare telefone, S21 Ultra ili Xiaomi? Ne, brate. Ja nisam ljubitelj starih telefona, ja stvarno ne volim stare telefone. Za mene, ja sam ono tu malo bolesniji od većine vas, za mene već nešto par mjeseci staro. Znači ja volim ono novo, meni je glad za novim, samo novo, mene ništa staro ne zanima. Sve ono što sam imao i dalje aktualno, mnogi ljudi bi sve dali da imaju tako neki telefon, za mene to je već staro. Ja čekam Xiaomi 18 Pro, 17 sam izgustirao, na primjer. Tako da ne. Evo, brat Savki kaže Amerika 94. Možda zamisliš mene 94. godine, mlad, napaljen, pun hormona, ja, brate, na Novom Beogradu, jedna cica zmaje, brate. Ja gledam fudbal, jebao me fudbal. I ona me odjebe ujutro, brate. A ja sam noć gledam fudbal. Amerika 94. Moj prijatelj. Tako da ono, gledajte ženske, brate, mili, jebao fudbal. Ima vremena i za to, kad dođete u neke stare godine, nema da gledate fudbal, brate. Gde si, brat moj, hvala ti na muzici, hvala ti na podršci, hvala ti na lepim rečima i što mi daješ dobre ideje. Kaže, koliko mobilna mreža troši više baterije od Wi-Fi-a, možeš li uraditi neki test, jer meni baš puno više troši. Pa pazi, dosta više troši, ali ja stvarno nemam znanja za to, treba mi dosta vremena da ja sad izučavam to. Jedan čovjek koji se bavi testiranjem mobilnih mreža, pričao sam u jednim live-ovima gdje sam mu prodao jedan kineski telefon ko meni je radio Band 20 i onda mi je bilo krivo Meizu, ona je bio prošle godine, i naveo sam da mu radi Band 20, međutim onda je čovjek stručnjak za te mobilne mreže, gdje mu je posao ispitivanja mobilnih mreža, meni je objašnjavao koje aplikacije da skinem, ja sam zaboravio kako se zovu. Ja sam skinuo te aplikacije, te su aplikacije meni pomagale da izmerim kvalitet mreže tu gde se nalazim ili kuda se kreće. Da vidim tačno koju mrežu na kojoj frekvenciji koristi, da li je 3G, da li je 4G, ili nije 4G mreža na istoj frekvenciji. To je to Band 20, 800 MHz, sad imaš sad još 5G mrežu, tad nije postojala, znači velik je to posao. Da ja živim od YouTube-a, pa kao, ok, radim ono full time job i ono kao, brate, mili 8 sati svaki dan, onda bi ja sad istraživao. Da ja sad, brate, ubim vreme za tako neke stvari i napravim neki video i to gledamo ja i ti, možda još 100, 200, slučajno, liko 500. I, brate, nigde mene nema, a meni to toliko ne zanima, meni bi to bilo suoporno smaranje, kao da se sad vratim u školu i da učim fiziku, hemiju ili matematiku. To mene nikad nije zanimalo, ja više volim kreativnost neku. Ja sam u školi najviše volao veliki odmor i raspuste. Kaže, ako si na 5G, zna dosta da troši, brate, ja sam na 5G stalno stavke, brate moji, ja ni ne gasim 5G, da li je ovaj moj telefon sa do jaja baterije, nemam pojma, čujem da ljudi pričaju, meni je na 5G, od kako se pojavila 5G u moje mreži, ja stalno koristim 5G. I hoću da koristim 5G, baš me briga, da li više troši, ne troši, ali mobilni podaci više troši od Wi-Fi-a, to je sigurno, ali ja pošto imam puno gigabajta, a kažem opet, ja koristim telefon van svog doma, svoje kuće, meni mobilna mreža najbitnija, meni Wi-Fi toliko nije bitan, ja čak i na poslu imam Wi-Fi, nikad se nisam nakačio na taj Wi-Fi. Nikad odem u neki kafić gdje ima Wi-Fi, ja se ne kačim, ja imam svoj mobilni internet. Čak i kući, zašto? Nije mi lepo pokrivena kuća, nemamo one mesh uređaje koji, ne znam, one skupe uređaje koji, moja kuća je na 2 sprata, ima stan dole, stan gore gdje sam ja i sad, na primjer,
ruter je ispod mene, kod mog burazera, pokriva dobro ovu sobu gde sam ja i ovu iza leđa, ali imamo još dve prostorije koje dobro ne radi. Imam onaj pojačivač signala, ali nije to. I onda ja, brate mili, kad odem u kuhinju da nešto spremam, sebi prebacim na mobilnu mrežu i onda ja i zaboravim da koristim Wi-Fi. Meni mobilna mreža, hvala Bogu, ovde da ja živim, radi fantastično. Mitar Petrović, brate mili, ako je umrlo to veća vreća govana, brate, ja ću sutra da častim vodiću ljude u kafanu. Neću da kažem ko je, ali ću da pinujem. Znači, evo, za tu vreću govana ja ću sutra častiti moje kolege. Iako ne volim da niko umre, ali ta vreća govana je zaslužila da gori u paklu, brate. Kemo, brat, kaže, na 5G i jako puno troši. Pazi, sad zavisi, brate, i koji telefon i na kojoj 5G mreži, jer opet i 5G ima više tih frekvencija, otkud znam gde se nalaziš. Najgore ono kada si na slabom signalu, na primjer na ivici 4G i onda ti više troši. Ili kad putuješ, stalno prelaziš sa repetitora na repetitor, to je dvosmerna mreža, znači on šalje signal, prima signal. Najbolje je kad imaš stalno neku vezu. Tako da, opet kažem, neću da ispadam sad budala da pričam o nekim stvarima koje znam samo onako oblaš. Ipak ja nisam stručnjak telekomunikacija, ali neke stvari znam. Evo, kaže, Savke, brat, se vratio na 4G. Brate, možda je do OnePlusa, možda nije do 4G, ili jednostavno do tvog Bangladeša gde ti živiš, otkud znam, pazi, nemam pojma, stvarno. I ti ne živiš, brate, na Manhattanu koji ja, tako da moguće. Šta bi ti rekao, onaj moj drugar Deki, po njega, ja ne znam, jedva 4G radi, a ne, da ti ne kažem za kakav 5G. To tamo neće dođe nikad, možda kad dođe 10G. Kaže, Kris, Savke, kad ćeš na live? Ate, Savke navato neku kamenjarku, brate, i boli ga briga. Dolazio na live, brate, dok nije postao popularan, posle toga boli ga ovo. Znaš šta, Savke, bre, voli da se razmeće, da otvori valjevsko pivo, stirka pivo i boli ga briga. Uživa u životu i treba, brate. Samo da ga oženimo, da se smiri malo. Mirza, brat, kaže, ma kakav Marquez, ne znam šta je noć i teški uslovi. Mada gledao sam njegove neke početke, bio ono, ne se sada kažem, ono zajebano malji deca dok je bio, pa bio onako, mislim, uspešan je čovjek, nema šta. Bio on obično neki klinac koji je napravio imperiju, koji je ono baja, brate, nema šta. Sad, ne znam, njegovu životnu priču, mnogi su ovde postali ono bogati rođenjem i to je najjače, i takvi su mi najjači. Znači, rodio se bogat i sad mama i tata napravili mu studio da drži podcast, da bude influencer ili nemam pojma, da bude svirač da putuje po svetu i da ne znam jede govna. Lako je njemu sada priča nama koji moramo sutra ujutru da ranimo i da imamo nešto da radimo, da priređujemo, da pravimo pare, da se borimo za život. Zato su izmislili te influencere. Pre toga, davnih dana, komunistička partija u Jugoslaviji izmislila, na primjer, fakultet dramskih umetnosti, izmislila fakultet i škole za glumu. Ja ne znam, brate, to ne znam šta bi ti rekao. Tamo su se upisivali ono deca komunjara, buržuja, nove buržuazije. Znači da ne ide u fabriku, neće da ide da gradi prugu Brčko-Banovići, nego će, ne znam, da ide da ne znam šta. Tako i kod nas imaš izmišljene te i ministre i nemam pojma, znači pogledajte u Americi kako kod njih politika postoji, koliko imaš ministara, zašto? Ovde kod nas imaš svakakih. I zato mi živimo ovako kako živimo. Znači ovde svaki roditelj želi da mu dete ne radi ništa, da bude lelemu, da bude na, što bi rekli braća Hrvati, da bude uhljeb, da bude na državnoj sisi, da ništa ne radi. Ja mnoge znam, cela porodica na državnoj sisi i ceo život žive kao krpelji i onda, na primjer, dobili stanove, dobili sve živo, vrate, i odu u penziju, vrate, mili, i pričaju neke priče, a ceo život ništa radili nisu. Ja gomilu ljudi znam koji ništa živo ne rade, jednostavno. Uhljebi klasični. To u normalnim zemljama nema, jer da ima oni bi bili kao mi. Znači gde su oni, a gde smo mi? Ja krenuo pričam o Marquezu. Marquezu svaka čast, on je uspeo u zemlji gde čovek svojim radom može da se obogati. Može da napravi velike pare. Ovde kod nas možeš da napraviš velike pare ako si kriminalac ili radiš za već koga, znate i sami, tako da teško je.
Ne može ovde svako da bude ono Novak Đoković ili da bude tako neki, nemam pojma, ali Markezu svaka čast. Ja Markeza često pljujem, zašto? Zato što je, brate, on je najveći plaćenik na ovoj planeti Zemlji, ali, brate mili, ja se s njim ne slažem ništa. Da je sjajan, jeste, brate. Ne bi imao milione pratilaca. Tako da, ja bih više volao da, na primer, neko drugi bude kao Marquez, ali to se nikad neće desiti, ali ljudi ne vole realnu priču. Ljudi vole, brate, Milije, šminkeraj, ljudi vole tako neke stvari. Ja sam mnogi gledao, otvori podcast i ti vidiš uložio ne znam koliko 1000 evra da kupi 100 mikrofona i nemam pojma i pravi bulja content, pravi bulja priču, jedni tisti se vrte po tim podcastima, ljudi to gledaju, mekeću, jedni tisti ti idu danas kod ovog, sutra kod onog i tako zaluđuju ljude i tako to radi i ljudi gledaju, život prođe, a ne rade ništa pametno. Ja uvatim sebe tako. Primi me Savke, naloži me na Irak, ove, one, onda me primi juče na rektorat, onda me primi ono, ja ko budala, scrolluj, gledaj, klikći, prati ovo, jebote prođe vreme i onda ja kao, jebote, mogo sam, ne znam šta da uradim. Mogo sam da prošetam negde, mogo sam, nemam pojma. Ne, ja pratio situaciju, ne znam, u Bliskom istoku. Ili pratio situaciju, ne znam, ispred rektorata u Beogradu, ili nemam pojma. Ma boli me ovo, bre, za jedno i drugo i treće i peto. Kaže, nadam se da imaš mašinu za suđe. Brate, nemam hladna sarmo, zato što mi ne treba, nas dvoje živi. Ako ja ne mogu da operem 2 tanjira, onda jebo život, ali zato imam sve drugo, brate. Nemam mašinu za suđe, ali zato imam 2 prečišćivača vazduha. I imam neke mnoge stvari. Sad trenutno imam samo 1 telefon, nekad imam i 5 telefona. Šalim se, to je jedna od stvari koje ja nikad neću kupiti, znači nije stvar para, nije stvar prostora, to je za mene totalno nešto protiv čega sam ja. Možda sam ja sad tu, zastarao, mašina za suđe, dok sam ja živ, meni neće ući, jedino ako moja ćera danas sutra ostane da živi sa mnom, ne daj Bože da ostane da živi sa mnom, pa odluči da kupi. Neka kupi, ja neću, meni to ne treba. Roku Saki kaže, da li se isplati kupiti OnePlus 13R 16256 Oxygen OS kao nov 320 evra? Brate, naravno da se isplati. Pogledaj, evo, OnePlus 13R i uporedi, na primjer, Honor 600 Lite. Sve će ti biti jasno. Naravno se isplati. Vlada, brat, kaže, laku noć, evo. Ja više ne mogu pričam, brate, završavamo. Ne mogu vići oči i meni, brate. Ja sam radio, kasno legnem, evo, sinoć sam gledao kasno utakmicu i onda sam se tuširao, onda sam pevušio ovde po sobi, magarac, krenuo da me radi adrenalin, vadim i sad zna kad se neke pesme od pre Hrista, razumeš, i jutros otišao na posao, na oči ne mogu da gledam i onda došao kući, spremaj klopu, čekaj čero, onda se nerviram zbog gluposti, onda pripremam se za live, piši tu nede, pa ja sam ispisao 2-3 stranice, ljudi, 2-3 stranice sam izvrljao. Nije ni ovaj live tek tako, jednostavno nisam ja upalio ovo bez veze, nego sam kao morao da nađem neke podatke, šta vam kažem, o čemu vam pričam, ne mogu da se baš u glavi držim svaki podatak. Nikola, brat, kaže, sad prikaljuje listama za OnePlus da se povlači iz Evrope. Brate, nemam pojma, čitam isto koji ti, nemam nikakve veze sa kancelarijom OnePlusa, da li odlaze srećenim put, šta da ti kažem. Oni u Srbiji ne postoje zvanično što se mene tiče, da su otišli, nisu otišli, da su tu ili nisu, mene to ne zanima, danas, sutra, a ako mene bude zanimao OnePlus, ja ću OnePlus da nabavim, znači ja nisam vezan za ugovor, nisam vezan ni za jednu prodavnicu za bilo kog operatera, ja ću nabaviti, kao što sam nabavio one kineske telefone, tako da ako me danas, sutra bude zanimao OnePlus, hvala Bogu ima naših ljudi, ima švercera, naće se neki, ima kineskih web shopova, tako da kukam za njima, neću, vrate mili, šta ti kažem, evo da kažem ovako, mobilne mreže, kako se zove aplikacija za merenje, zaboravio sam, brate moji, da me ubiješ, ne bi mogu setim, pitaj, brate, Gemini, pitaj ChatGPT, stvarno sam zaboravio, zato što ne mogu sve držim u glavi, znaš koliko sam aplikacija probao za sve i svašta i ko će to, ja sam to 2-3 dana malo koristio, ne znam, pola godine, tako da ljudi, ajde više, da vas ne stvaram, evo 119 ljudi, sat 38, dosta je,
kratko mi je bilo ono vreme od nedelje, znači ono, ja sam navikao od nedelje do nedelje, ovo bi proletelo, evo, bukvalno proleteće mi, opet će doći nedelja, treba da ustanem ujutru da ne galavim baš toliko, u razredu dole ima 2 klinaca, sad sam još htio da vam kažem, prema što isključim, da se zahvalim svima vama što ste gledali moj live, u nedelju je toliko eksplodirao, ja nikada nisam imao više gledalac pregleda, znači ja sam završio live koji je trajao 2 sata i 20 minuta, otišao čas da se istušenam, vratio si i gledaj mi, ne verujem, ono, 1100 pregleda, 1100 pregleda, ja ne mogu da verujem, evo danas pre ovog live-a prešlo je 2000 pregleda za koliko, nepuna 3 dana, tako da hvala svima, nije bio clickbait, ni naslov nije bio clickbait, ni thumbnail, ne znam da li je dobra muzika, da li je dobra priča, hvala vam ljudi na svakoj podršci, vidimo se u nedelju, evo kaže Milan Dačetović, može u nedelju S za Mobile, pazi, može uvek, što se mene tiče, nego ja nekad želim da se vi zaželite S za Mobile-a, a i S za Mobile-u mogu da napravi neki live, ja sam mu savjetuo, nego njega mrzio, on više volio, vrate, da upali bembaru i da juri kamenjarke, nego da se mlati po live-ovima. Šalim se malo, vidjet ćemo. Neću ništa ti obećam, brate moj, da si mi živ i zdrav, laku noć svima, vidimo se, Bože zdravlje u nedelju, čisto sumnjam da će do nedelje biti neki telefon, ali ko mene se nikad ne zna, možda i ujutru nabavim neki telefon, tako da, laku noć ljudi, ljubio brat, vidimo se.